Danas ćemo se u Pojačalu baviti temom obrazovanja i razgovarat ću sa Natašom Micić, nastavnicom, profesorkom sa velikim iskustvom koja je pokrenula platformu Učionica budućnosti. Pričat ćemo o, naravno, celom njenom razvojnom putu, ali i tome šta je naučila u radu sa decom i kako možemo da učinimo da svi mi koji učestvujemo u tom procesu, a to su deca, roditelji i nastavnici, budemo bolji i da krajnji rezultat za našu decu bude bolji, jer na kraju dana sve ovo radimo zbog njih i da bi ih pripremili za život, a ne za neke ocene koje, kada se završi škola, neće više nikom biti važne. Uživajte! Epson je vodeći svetski proizvođač projektora i štampača kako za kućnu, tako i za poslovnu i profesionalnu upotrebu. EcoTank tehnologija donosi značajne uštede za korisnike uz superioran kvalitet otiska, a količina otpada smanjuje se za preko 90%. Za više informacije o aktualnim modelima i promocijama posjetite epson.rs ili zapratite Epson Srbija na Instagramu. Odnedavno sam postao urednik i autor na portalu Naše mreže. U pitanju je portal za preduzetnike gde možete pronaći mnogo zanimljivih i korisnih informacija o svim pitanjima koje muče vlasnike biznisa u Srbiji. Među autorima možete videti mnogi od mojih gostiju iz prethodnih epizoda, pa topla preporuka da posetite našemreža.rs. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Nataša, dobro mi došlo. Hvala, bolje ti naš. Pričat ćemo danas o jednoj temi koja je meni jako važna i koja se uvek provlači kroz podcast kao jedan jako bitan deo svega toga, samo što će sad biti dominantna i zbog tvoje profesije i projekata na kojima radiš, a to je tema obrazovanja. Jer ja zaista mislim da je to ona dobra osnova od koje sve kreće i koja nas na neki način makar donekle pripremi za sve ono što želimo da postignemo u životu, mada takođe verujem da obrazovanje se nikada ne završava i da nije nešto što je vezano samo za institucije. Ali pričat ćemo tvoj razvojni put, zato što mislim da je to jako važno, ali za početak hajde objasni na čemu trenutno radiš. Da. Ono na čemu trenutno radim jeste zapravo jedan veliki, hajde tako kažemo, izazov u ovim vremenima, ali jedna ideja od koje ja nikada ne odustajem, a to je da pomognem kako đacima, tako i roditeljima na tom putu obrazovanja, pre svega mislim na osnovno školstvo obrazovanje, ali ono što je prioritet jeste da uvedemo nove načine razmišljanja, nove tehnike učenja koje će pomoći svima onima da savladaju školsko gradivo koje im je teško, nerazumljivo i da pomoću tih tehnika u stvari na neki način organizuju sopstvene živote. Jel da to i te kako usko povezano jedno sa drugim i te kako ima veze. Ukoliko imamo sistem u glavi, onda imamo sistem i u životu. A gde možemo da vidimo više o tom? Postoji jedna zajednica koja je pre svega besplatna, nalazi se na platformi School. Reč je o učionici budućnosti. Učionica budućnosti je zapravo jedna zajednica profesora, đaka i roditelja. Zajednica gde nudimo upravo ovo što, o čemu sam i pričala, određene načine učenja kroz određene i tehnike, jeli, savladavanja gradiva, pomažemo, razmenjujemo iskustva, pričamo o svemu onome što nas muči, kako na svojim radnim mestima, dakle, mislim na profesore u školama, kako i u domovima, dakle, mislim na roditelje i na decu. Pričamo o onome što je zaista potrebno i što treba da se menja i kroz sistem obrazovanja, što treba da se usavršava, dorađuje. Dakle, ovo je ideja da širimo jednu pozitivnu sliku o obrazovanju, da pravimo jednu zajednicu koja će razumeti sve probleme, ali koja će raditi na rešavanju tih problema. E, dobro. Link je u opisu epizode, tako da tu možete odmah da odete da vidite o čemu je reč, a svakako ćemo u kasnijoj fazi epizode detaljno pričati o tome kako je došlo do toga i kako se cela priča razvija. Ali hajde da krenemo redom, kako inače krećemo u Pojačalu sa našim prvim pitanjem, manšmelo pitanjem, šta si htela da budeš kod porasteš? Za neke najteže, za neke najlakše pitanje, jeli? Pa, kod mene je bilo to krajnje izvesno, onako. Želela sam da budem učiteljica.
to je negde što je jeli, normalno za svakog profesora koji onako istinski gaji tu ljubav prema predavanju. Ja sam predavala lutkama, ja sam predavala mačkama, psima, onda i svojim roditeljima i negde ta javna reč i generalno ta vrsta poziva mi je uvek onako bila, hajde tako da kažemo, veoma primamljiva s jedne strane, a s druge strane donosila nešto što zapravo predstavlja svakodnevni izazov. Jer svaki ulazak u učionicu i svaki put ponovni čas i rad sa decom jeste zapravo izazov i ne znate gde će vas taj čas odvesti. I to je sjajna stvar i to je nešto što drži valjda svakog profesora kada ulazi u učionicu i kada počinje svoj čas. I koliko god to bilo onako sada delovalo možda sa strane i čudno, koliko god mi imali koncepciju časa, koliko god mi tačno znali šta ćemo da kažemo i šta da pitamo, te ljubopitljive oči i taj pogled koji vas odvede u nekom drugom smeru, to je nešto što onako predstavlja svaki put izazov. Uvijek sam se pitao kako je to kad se spremaš za, da kažemo, relativno malu decu. Ja sam predavao studentima i uglavnom su to prvo, razlika u godinama između nas je bila relativno mala, oni su bili recimo 7-8 godina stariji od mene. Drugo, naravno, oni su već prošli svašta, imaju gomilu životnog znanja, imaju gomilu kontekstualnog znanja, razumeju stvari, ne moraš da im objašnjavaš, ne moraš stvari da spuštaš na neki niži nivo razumevanja, nego možeš da pričaš o prilično, da kažem, sofisticiranim i kompleksnim stvarima i oni će to shvatiti, nije to toliko problematično. Par puta sam pričao pred mlađima i nedavno sam pričao pred klincima koji su završavali osmi razred i pričao sam kao na temu preduzetništva koja je meni prirodna i bitna i potpuno je drugačije kad pričaš nekome koje je samo 3 godine stariji, jer već u srednjoj školi oni zagrebu po nešto, vide po nešto, osete po nešto. Baš sam se temeljno spremio i ono što mi mnogo bilo važno, za studente to obično ne radim, ali za njih sam morao da nađem kontekste koje oni razumeju. Zato što stvari koje su meni bile važne, znaš kao ja sad, ne znam, Terminator 2 i Matrix su jako važni filmovi u mom odrastanju iz raznih razloga, ali oni su se rodili 15 godina nakon toga. Znači njima je to onaj stari film na kaseti koji niko ne gleda, gomila nekih drugih stvari koje su isto nama nekako kontekstualno važne, što kažu, svakom dečaku je najveća trauma iz detinjstva bila Mijatov penal 98. Oni ne znaju ni ko je Mijatović, oni ne znaju ko je Bodiroga. On već nije igrao kad su se oni rodili. Tako da ne znaju Saletove trojke, ne znaju ništa od toga, osim ako roditelji baš nisu usađivali, ali ako jesu, to je nešto što dolazi od roditelja. I baš je bio izazov, ali uspeo sam nekako to da uradim malo i sa konsultacijama i sa roditeljima i sa nekim đacima. Ali mnogo volim ovaj deo priče u kome se zapravo bavimo tim nekim odrastanjem, formativnim godinama, prvim učiteljima, prvim uzorima u tom nekom smislu, zato što koliko god da im se zahvalimo kroz život, mislim da im se nismo zahvalili dovoljno što su bili sjajni, a vrlo često i nešto što nas uopšte nije zanimalo zato što je neko bio fantastičan, nas je počelo zanimati, pa je nekima čak i opredelilo karijeru. Kako je to bilo u tvom slučaju, učitelji, nastavnici, profesori? U mom slučaju u mnogome su učitelji, odnosno profesori, hajde tako da kažem, budem preciznija, mislim na period srednje škole, uticali na to čime ću se zapravo baviti. I mislim da je negde to bila okosnica kada sam upisala Karlovačku gimnaziju i u kojoj sam kasnije i predavala sticajem okolnosti, pa se onda družila sa svojim profesorima i bila koleginica, što je bilo sjajno. Zapravo, Karlovačka gimnazija je na neki način mene oblikovala u tom kontekstu i jedna sjajna osoba koja mi je danas prijateljica, podrška u svakom smislu, jeste i moja razredna, Merima Simovljević, koju mogu puta pozdravljam, i zaista jedna sjajna žena koja je u mnogome uticala da se bavimo upravo time. Bilo je još profesora koji i dalje rade u Karlovačkoj gimnaziji, divna Sandra Urban, koja je ušla bukvalno u učionicu, povela me u jedan ćošak i rekla: ti treba da se baviš ovim pozivom. Ti moraš da upišeš srpski jezik i književnost.
mani se psihologije. Ja sam tada više naginjala ka psihologiji, ali tu smo negde, ali i dan danas. Tako da su to prosto neki ljudi koji zaista obeleže jedan važan deo naših života, bez obzira na to da li ćemo mi i dalje da sledimo tu priču i razvijamo je u nekoj budućnosti, jednostavno to su ljudi koji vam utkaju, hajde tako da kažemo, neku startnu poziciju i na neki način obeleže baš to, ako ne ono čime ćete se baviti, bar ono o čemu ćete razmišljati. Tako je bilo u mom slučaju. Vrlo jednostavno možda zvuči, ali s druge strane i nešto što meni i dan danas predstavlja, ali tako da kažemo, jednu vrstu oslonca, to jeste da nazovem moju Merimu i da je kažem šta radim i da je pitam za savjet i tome slično. Dobro, mislim da Karlovačka gimnazija baš posebna iz mnogo razloga. Kada mi je bio Milan Ninić Asenštajn, on je ispričao svoje iskustvo i to je zapravo pokazatelj koliko neko dete koje ima vrlo nekonvencionalne interesovanje, posebno u tom trenutku, može da dobije podršku okruženja da se ostvari u tome, zato što to je zapravo ono što je jako retko. Yes. Ako imaš jako konvencionalna interesovanja i ti si zaluđen za matematiku, naravno da će te neko stimulisati da se baviš time, ako si dobar pri tom u tome, možda si zaluđen, a nisi dobar, onda je to problem. Ali sa konvencionalnim interesovanjima i sa interesovanjima koja su evergreen u smislu da postoje prethodnih 5000 godina, pa nije problem, to je sve okej. Međutim, kad neko uspe da usvoji nešto što je potpuno novo i nije baš, neće baš svuda naići na odobravanje i kaže okej, ako tebi to važno, probaj, hajde da ti pomognemo, hajde da, onda je to baš, onda je to baš velika stvar i dosta govori o toj školi koja naravno ima tradiciju i decenije i vekove unazad o kome se priča kako je to jedna od najboljih škola u Srbiji, ali nije ostala u tim vekovima, nego nekako i dalje uspeva da isprati tu celu priču. A odlučivanje za faks, upis, kako je to išlo? Pa vrlo spontano. Razmišljala sam da ću upisati psihologiju, želja mi je bila da se bavim baš tom naukom i dan danas ja sam u tome i čitam sve što mi padne pod ruku, a tiče se te teme. Međutim, baš to, hajde da probam da odem i da upišem srpski, da položim prijemni. Meni je znanje iz srednje škole omogućilo to, taj tako, ajde olak pristup, hajde da probam i da upišem. I bukvalno se tako i dogodilo. Jednostavno sam otišla na prijemni bez bilo kakvog opterećenja i bez bilo neke, kako, ajde tako da kažemo, pravog plana. Možda je ono što je moja profesorka i rekla da to čuči u meni i možda ću ja biti i profesor, hajde da probam da upišem srpski jezik i književnost. I od prvog dana studija ja zapravo nisam ni razmišljala da ću biti lektor i da ću biti neka druga strana te priče, nego jednostavno da ću raditi u učionici. I to je ono što me i dan danas zadržalo u učionici u bilo kom okviru. Sada u ovoj virtualnoj učionici budućnosti na školu, a onda u tim početcima i u radu u osnovnoj i srednjoj školi. Kakav je bio fakultet? Kod mene vrlo jednostavan. I ja sam prosto taj štreberski tip koji uvek voli da ima plan, da se drži plana, voli koncept. I ono što je meni negde, hajde tako da kažemo, vezano za fakultet, jeste prosto neka, hajde, činjenica koju ja treba da, hajde tako da kažem, završim taj proces školovanja da bi bila ono što zaista želim da budem i negde taj fakultet, ne mogu da kažem, prošao neopaženo, mene su više negde obojili period srednje škole i obojilo ono što je nastalo nakon fakulteta, razne edukacije na različitim poljima, ne toliko koliko sam fakultet kao fakultet. Ali neosporno je da sam dobila znanje i da sam iskoristila sve to i na kraju krajeva da sam iskoristila i neke kontakte koje sam tamo imala, da samo produbim ovu svoju ideju u koju verujem i kojom želim da se bavim. Pitam te između ostalog i zbog toga što je to uglavnom za većinu prvi put kada se sreću sa
mnogo različitijim mladim ljudima nego što su ih imali do tog trenutka u svom okruženju. Kad ideš u osnovnu školu, to je kilometar oko škole su sva deca. Kad ideš u srednju, pa dobro, nije baš kilometar, ali u 10 su svi. Na fakultetu dolaze ljudi iz raznih gradova, dolaze ljudi iz potpuno različitih backgrounda, sa različitim ciljevima. Neki dolaze vrlo ležerno i ne posmatraju to kao nešto bitno, neki dolaze i gledaju to kao najveću jedinu šansu za koju su roditelji rizikovali sve, oni rizikovali sve. Prvi put imaš tu vrstu nekog različitog okruženja i konteksta. Kažu da je nekad, mislim, srećem to da više nema, ali da je nekad za muškarce to bio odlazak u vojsku, gde zapravo upoznaš ono kao... To je onaj moment kada kaže, ne znam, u Srbiji ima 5% nepismenih. Što znači 1 od 20? Ok, možda ne baš 1 od 20, ali vidiš sve to, vidiš sve te razlike po prvi put na taj neki način. Ja sam to imao kroz osnovnu i srednju na takmičenjima, ali nemaš ti nešto previše vremena na takmičenjima da se družiš. Kad nekog vidiš peti put na takmičenju, onda naravno da imate neki odnos. Šesti put kad se vidite, pozdravite se. Ali to je, da kažemo, s te strane različito i mnogi ljudi su upravo tu neku zajednicu koju su skupili na fakultetu kasnije negovali kroz ceo život. Neko, naravno, ima prijatelje i iz srednje škole i sve ostalo. Sa te strane, kako je bilo? Sa te strane, zajednice, postoji zajednica koju ja zaista negujem i prijatelji sa fakulteta koji se bave profesorskim pozivom i u stalnom smo kontaktu, razmenjujemo mišljenja, razmenjujemo iskustva. To je nešto što negujem i trudim se zaista da ostane tako, ali ono što bih ja pomenula da su postojali na mom fakultetu, ja sam imala tu sreću zapravo da zateknem onu staru generaciju profesora i da je na mojoj katedri u tom trenutku kada je naša generacija upisala fakultet, zapravo bilo gro profesora koji su posle nas otišli u penziju. I to su neke vrednosti tog profesorskog poziva, jeli, koje sam ja negde usvojila od svojih profesora i obožavam jednu rečenicu profesora Petrovića koju ću parafrazirati sada u ovom trenutku. Rekao, moje nije da vas naučim određeno gradivo. Moje je da vas naučim kako vi do tog gradiva da dođete u svakom trenutku i onda kada ga zaboravite. I to je u stvari jedna bravura, jeli, profesorski poziv tome služi. Da inspiriše i da nauči kako da dođemo do toga. Koji su to mehanizmi, jeli, koje ćemo usvojiti da dođemo do onoga što zapravo želimo. A gradivo kao gradivo, da li će nam biti potrebno u nekom trenutku ili ne, zapravo nije toliko ni važno. Uvek ćemo znati gde da ga pronađemo. E, to je ono što mene i dan danas vodi. I to je ono što ja radim sa svojim đacima. To, tražim mehanizme, načine da im pomognem, da im pokažem kako zapravo samostalno da dođu do rešenja. A ja sam tu neko ko će samo da isprati taj proces. Je bio još neko od profesora koga bih htela da pomeneš ili nekih predmeta koji su bili posebno interesantni, a nisu ti delovali tako možda u startu? Pa što se tiče predmeta koji su meni bili interesantni, uvek su se ticali metodike nastave. Dakle, to je ono što je meni uvek bilo znatiželja da otkrijem i da saznam kako izgleda taj proces u učionici i šta je to što jedan profesor treba da ima u sebi da bi bio dobar profesor. I to je ono nešto što me uvek vodilo. Naravno, i istraživanja u onom segmentu književnosti, hajde tako da kažemo, i svetske, a i naše književnosti, to je nešto što pruža apsolutnu širinu svakome ko voli jezik. Dakle, ta širina koju dobijete od profesora u tom trenutku kada vam predloži literaturu koja nije na spisku, kada vam da tu mogućnost da i vi sami istražujete, to je nešto što je, recimo, neprocenjivo. E, ja sam imala zaista zadovoljstvo da sarađujem i sa Svenkom Savić, profesorkom koja je držala, to nikada neću zaboraviti, kada sam radila jedan istraživački rad, držala knjige u kuhinskim elementima. nas dve smo tada kao ajde popijemo kafu, jeli, i ona je mene odvela u njenu kuhinju i rekao, sedi ti tu sada. Skuvala mi je kafu, pile smo kafu, razgovarale naravno o materiji, jeli, koja nas zanima, i ona kaže, ček, samo da ti pokažem, ima to u jednoj knjizi.
ja sad očekujem da će otići do svoje biblioteke koja je zaista impozantna. Ne, ali ona se penje i uzima knjigu iz kuhinskog elementa, otvara sve kuhinske elemente, to su samo knjige. Ja kažem, profesorka, izvinite, a gde su tanjiri? Tu su, ne sekiraj se, imam ja i tanjire. Tako da, to su te neke strasti koje pamtite i koje se negde i prenose i eto, i neke usađuju u mene. Ja i dan danas tako imam knjige po određenim budžacima, što mog supruga izuzetno nervira, moram da priznam, ali dobro. Cijela ta neka stara priča kako su bile organizovane studije, recimo, sećam se kad je Milena Garfield bila i kad je pričala o tome kako si nekad imao na jezicima smer za prevodioce. I on je potpuno drugačiji u odnosu na bilo što drugo, jer ti ako treba da prevodiš književno delo, ti bi trebalo da zadržiš ceo duh tog dela, što je jako teško kada menjaš jezike, jer ne znam, ona je Markesa prevodila sa španskog, kao to potpuno drugačiji duh jezika je naroda podneblja nego što je kod nas, pritom podneblja, ima raznih podneblja koja su na španskom govornom području. I to mi je super interesantno i nekako mi je žao što to više ne postoji u tom obliku, da su sada to neki specifični smerovi u kojima nekoliko ljudi završava po generaciji, ne treba ti više, ne treba ti to za tehničkog prevodioca koji će da prevodi nešto, to ti treba za neko ko će prevoditi velika dela, za neko ko će prevoditi umetnost, nešto gde su te finese jako važne. Mislim, važne su i u ugovoru, ali nisu toliko fine, nego su vrlo egzaktne. Evo, meni je izuzetno žao, recimo, što sad dolaskom Bolonje su zapravo ukinute te čari predmeta koje slušaš dve godine. Kada slušaš predmet dve godine i kada intenzivno radiš na njemu, ti prosto strasteš sa tim predmetom i na kraju krajeva toliko se uživiš da ti je i taj profesor prijatelj i da imate drugačiji odnos i da pričate i o nekim drugim stvarima koje su bitne za predmet, ali ne toliko suštinski deo njega. Tako da su to u stvari neki momenti, taj neki intenzivan duži vremenski period na kojem radimo, zapravo ti momenti se onda tek razvijaju i ta neka ljubav i prema predmete. Ovo meni deluje onako poprilično sve instant i sve onako brzo i prohodno i nekako nedovoljno zagrebano da mi se svaki student ajde na neki način i zainteresovao za predmet. Imaš dosta ovih koji su studirali u Americi kroz stipendiju u prethodnih 20. godina, što pre je bilo jako retko, sad je relativno, da kažem, često. Manje više svako zna neko takvo dete i sve. I onda, ako su tamo krenuli na fakultet, ako nisu otišli na postdiplomski, nego su tamo krenuli na fakultet, njima je navika da koriste izraz kurs za predmet, jer je to tako. Potpuno drugačiji kontekst ima kurs. Kurs, kada kažeš ovde, ti očekuješ nešto što je vrlo površno, vrlo jednostavno, vrlo svedeno, daje ti neki bazični set veština ili znanja, a ne nešto ozbiljno. A tamo imaš kurs koji je izuzetno ozbiljan, samo što prosto frazeologija je ista, ali kontekst je potpuno drugačiji. Kaži mi sad, kako je tekao fakultet i kako je se približavao svom kraju, šta si ti, mislim, ti si znala šta hoćeš, naravno. E sad, jedna stvar je da znaš šta hoćeš, a drugo je kako da doćeš do toga. Kako je to išlo? Izuzetno teško. Ja sam radila uz studije, radila sam u različitim, ajde tako da kažemo, firmima, imala sam i deo, ajde tako kažem, iskustva na televiziji, na radiju, u raznoraznim časopisima, redakcijama, sve sam to prošla onako nekako uz studije, to su bili ti neki dodatni poslovi, ajde tako da kažem, vezano za televiziju, tu sam se zadržala nekih 6 godina, ono što je negde meni, hajde tako da kažemo, uvek bila ta boljka jeste i ta želja da uđem u učionicu i zapravo tu da se pokažem, iskažem. Bilo je izuzetno teško, puno toga sam radila
na, ajde tako da kažemo, određeno. Bili su to zamene, zamena, raznorazne. Čak su me u jednom momentu onako u šali kolege u Karlovačkoj gimnaziji prozvali mali od palube. Pošto se dešavalo da u kontinuitetu, recimo od 4 godine, ja predajem sve predmete, malte ne, sve stručne predmete, jeli. Posebno srpski u jednom, ajde tako da kažem, u delu godine. Onda se razboli druga koleginica, pa ja se prebacujem na književnost, pa onda predajem lingvistiku, pa zatim predajem retoriku. Tako da zaista sam bila mali od palube i svaki put kada vidim identifikaciju Karlovačka gimnazija, znala sam da se neko razboleo i da nekog treba da zamenim. Ali koliko god to bilo mučno u tom nekom, ajde tako da kažemo, prvobitnom periodu mog ulaska u učionicu, toliko je bilo za mene iskustveno veoma značajno. Zato što sam, zato što sam u jednom momentu zaista predavala i različitim generacijama i to su takva pitanja koja vi dobijete u jednom danu, mislim sa različitog spektra interesovanja i generalno godina, a onda mi se desilo da sam radila paralelno u osnovnoj školi u Karlovačkoj gimnaziji, tako da sam pre podne imala nastavu u osnovnoj školi, a popodne nastavu u Karlovačkoj gimnaziji. Ima jedna anegdota koju uvek pričam učenicima kada se zbune, recimo. Volim da podelim ta svoje iskustva, nekako da ih opustim u tim važnim trenucima kada odgovaraju. Onda se setim jedne pričice. Tada kada sam predavala u osnovnoj školi i u Karlovačkoj, radili smo u tom trenutku, u Karlovačkoj smo radili Anu Karenjinu, a u osnovnoj školi smo radili Dnevnik Ane Frank. I ja posle nastave u osnovnoj školi, ne, posle nastave u srednjoj školi dolazim, izvinjavam se, u osnovnu školu i ulazim u odeljenje i kažem, danas radimo onako krajnje poletno, jeli, radimo Anu Karenjinu, hajde da vidimo jeste pročitali, jeste prošli kroz to, savladali. I jedno dete koje sedi, danas i ocenjujemo, i jedno dete koje sedi u prvoj klupi, izuzetno onako vredno, počinje da plače. Ja sad u momentu razmišljam zašto plače, nisam ništa pogrešno uradila, ali on tako plače da suza suzu stiže. Ja već kad vidim da stvar odmiče kontroli, priđem u zagrlinga i kažem, pa dobro, pa šta je sada bilo? On kaže, a ko vam je sad Ana Karenjina, ja sam čitao Anu Frank. Meni je to bilo u tom trenutku toliko izuzetno simpatično, a s druge strane onda i strašno što je on bio toliko povređen, jadan i uzrujan, i on sam rekao, dobro, deco, aj sad se vratimo na početak, nastavnica je jako zbunjena, samo da znate, ja sam danas predavala Anu Karenjinu, a vi, ako ste pročitali Anu Frank, to je divno. Rekao, to je u redu, sasvim očekujuće. Rekao, ja sam malo pobrkala lončiće. Tog trenutka kada vi spustite stvari, mislim kad se spuste stvari, ali na taj nivo u osnovnoj školi, kada ja više nisam neko ko samo ocenjuje i traži odgovor od njih, kada sam ja neko zapravo ko je pred njima čovek koji greši i koji je zbunjen u tom trenutku, ili izlazim iz auta, ulećem u učionicu i tako dalje, oni gledaju na vas kroz drugim očima. I onda se tu klupko odmotava i onda taj odnos postaje sasvim drugačiji, i to je ono što često fali nama profesorima, zapravo da pustimo to, da otpustimo te kočnice i da zapravo pokažemo našim đacima da smo mi na kraju krajeva ljudi od krvi i mesa koji isto tako greše kao i oni. I da je to sasvim normalno. Da, pričat ćemo dosta o tome. Mislim, meni je ta tema isto jako važna, taj moment u kome je nama neko rekao tokom odrastanja generacijski skoro svima da ne sme nikada da se pogreši, nikad ne sme se prizna greška i sve ostalo, da kao to je mnogo loše iz mnogo razloga, jer u životu ćeš neminovno grešiti, ne postoji niko ko nikad nije pogrešio, osim onoga kako baš ništa nije radio, ali ne može ni tako da se živi. A jeste nekako bila postavka takva. Znaš, ja sam recimo imao te neki prilično, danas kažem straight forward, a tad bih rekao otvoren odnos prema profesorima, gde kao kažeš, ja nisam spreman sad da odgovaram ili šta god, mada se to vrlo retko dešavalo, jer je meni nekako bilo lako da pratim gradivo i da ga uvek imam u sebe, ali bilo je specifičnih stvari, ne znam, budem bolestan 2 nedelje, vratim se, matematika, ne znam šta smo radili prethodne 2 nedelje. I verovatno mogu da rešim svaki zadatak, ali nije baš idealan trenutak, ili nešto ono, tipa engleski, gde imaš lekcije koje moraš da znaš.
Znam ja sve što treba da me pitaš, ali ne znam lekcije i imam tu traumu vezanu za engleski. Pričat ćemo i o tim udžbenicima, sve o tome, kao na šta je moment gde kao celu školu učiš engleski gde Ben i David pričaju o nečemu i onda shvatiš da nikada nisi upoznao ni jednu osobu koja se zove Ben ili David. A to je bilo kao primer koji koristiš sa imenima sa kojima komuniciraš, isto bilo i za ruski, ono, Valođe i Serjoža, mislim, kao, brate, nikad nisam upoznao ni jednog Rusa koji se zove, ako se zove Vladimir, onda nema problem da kaže da se zove Vladimir, verovatno je ponosan na to, jel? Šalu na stranu, dobro, pošto si preživela drill, stvarno ne mogu da zamislim koliko je to zapravo teško kad moraš stalno da se svičuješ među različitih stvari i toliko toga da držiš u toj ono kratkoročnoj memoriji da bi mogla da svaki detalj svuda ispričaš kako treba. U kom trenutku počinje da bude malo manje sulud raspored? Mislim, bitno mi je i da kažemo bukvalno koliko su te stvari trajale, zato što ljudi odustanu posle 3 meseca. Te stvari o kojima sada ti pričaš, zamena i o rada na određeno vreme, zapravo kod nekih traju čitav život, hajde tako da kažemo čitavu tu poslovnu karijeru. Ima puno ljudi koji dan danas rade na zamenama, recimo koji su duže u školi od mene. Poznajem takve. I nažalost to je negde sad manjkavost našeg sistema gde je zaista važno čoveku koji želi da posveti život učionici da zna da je siguran u neku ruku, jeli. Pogotovo ako ima porodicu, želi porodicu i ako ima nekoga ko će zavisiti jednog dana od njega, jeli. Trajao je veoma, veoma dugo. Tek po dolasku u osnovnu školu, Kosta Trivković, dobijam 1% i opet rad na tih 40% traje neko vreme do nekog, hajde tako kažemo, konačnih 100%, a onda kada sam dobila 100%, imala sam situaciju da radim i preko 100%. Tako da, mislim, prosto tako su se kockice namestile. Negde sad ovo zaista zvuči kao koliko dugo sada je čovjek sposoban da radi tako na određeno i bez neke te vrste sigurnosti koja je ženama prilično važna, jeli, ukoliko planiraju decu. Nije lako, ali je veoma, veoma značajno. Zato što ne opuštate se. I uvek ste onako u startnoj poziciji i spremni, jeli, na različite izazove. Ja sam neko ko voli izazove i koliko god kažem bilo teško, jeste bilo zaista teško, meni je bilo izazovno. I taj spektar ljudi koji upoznajete u tim različitim školama, kad idete od škole do škole, zapravo je takođe veoma značajan. Dakle, svi ti neki problemi koji su sad iz ove pozicije, a i tako da gledamo, mogli zaista da budu problemi, bili su samo organizacione prirode, da ja stignem fizički sve da uklopim, jeli. Ali su meni predstavljali izazov. Neću sad da kažem da sam volila da budem mali od palube, ali mi je bilo značajno. Ne, naravno, mislim, ta vrsta drila i ta vrsta čeličenja na neki način je super, nije za svakog, očigledno, i ta vrsta, kad si mlad, ja nekako stvarno verujem, sad, ok, to je protivno svim doktrinama koje se bave well-beingom, ali ja mislim da je ok kad si mlad da budeš potopljen u stres neko vreme, zato što to način da napreduješ i da skratiš vreme, da ti nešto ne traje 10 godina, nego 3. A u tim godinama svaka godina koju uspeš da uštediš je važna, jer ćeš brže doći na neke pozicije do kojih želiš. Nije za svako. Ima neko ko želi da radi relativno ležano ceo život i to je sve okej. Ja se sećam, recimo, baš u srednjoj školi nekoliko tih profesora, to je bila stručna škola, ali smo imali manje više, sve predmete smo imali kao u gimnaziji, osim latinskog. I bilo je naravno par tih profesora koji ne mogu da napune fond časova u našoj školi. Znači, profesor muzičkog ima muzičko 4 odeljenja prve godine, jednom nedeljno i to je to. I on čovek, jedino što je uspeo da uradi, da se dogovori da sva ta 4 časa budu jedan dan, da ne mora da dolazi 16 put. Ali sećam se nekog razgovora s njim, gde on objašnjavao zapravo kolika je to njemu trauma, što
jedna škola otkaže, pa mora da juri, a onda mora da se uklopi u sve ostalo i to je stvarno, stvarno strašno, a mislim da niko nije planirao da tako to bude kad je, kad se opredeljivao za, za tu profesiju, tako da, znaš, nekako ne bih vam bio u koži. Jeste, deluje ljudima sa strane da je to sigurna profesija, da to odete u školu, odradite vaše 4 časa, vratite se i to nije ništa, imate 2 meseca raspusta, imate praznike, imate sve to, jeli? Međutim, nije zaista lako, nije lako u onom kontekstu da vi morate da budete 100% koncentrisani na ono što predajemo, mene gleda 30 njih i očekuje njih 30 maksimalnu energiju moju i posvećenost tom poslu, a ja jurim s jedne lokacije na drugu, bilo je tu raznoraznih gafova gde sam recimo u jednom trenutku došla na nastavu i pomislila da mi je čitavo odeljenje pobeglo, a zapravo oni su samo imali informatiku u drugoj smeni taj dan, to je tako bilo koncipirano, ja sam zaboravila na to. Onda mi je starija kolega rekao, ma nemoj, ti si još i dobro, znaš šta se meni desilo, ja sam pobrkao školu, zgradu u koju treba da uđem. Znači, tako da su to neke stvari koje se zapravo negde ne vide, a koje su sastavni deo, jeli, ove profesije većine profesora. Da kažemo, relativno dugo si uključena u taj proces, bila i aktivno, a sada na jedan malo drugačiji način. Šta su stvari koje ti primećuješ, kako se menja tržište na kome si, ajde tako kažem, to je nekako default način kako pristupam u tome ovde. Ja se sećam prosto i često kada pričam i sa mojom razrednom i sa drugima, ima taj moment na koji kao svako ko je predstavnik generacije bude ponosan, vi ste bili poslednja dobra generacija, onda je sve otišao dođe vola. Mislim da to kažu svakoj generaciji, ali očigledno da postoji taj jedan moment koji se desio. Mi smo bili generacija koja je od 92. do 2000. išlo u osnovnu školu, tih 8 najgorih godina mi smo bili u osnovnoj školi i mi smo bili jako upućeni jedni na druge. Bilo je mnogo drugačijih stvari jer su, jeli, bila 2 rata, sve što se dešavalo, moja prva godina srednje škole, 5. oktobar, znači svašta nešto. Bilo je vreme u kome niko nije imao ništa, tako da se nismo razlikovali, desi se tu i tamo neko kupi patike, ali malo više je bila varijanta, bilo je, ajde, i oni koji se hvale, većinu je bilo sramota što oni imaju, a neko drugi nema, jer su svesni toga da niko nema ništa. I nekako mislim da smo više bili upućeni jedni ka drugima, mislim da smo bili stabilniji, iako ništa od toga što se dešavalo nije bilo normalno i ima svoje posledice i sve ostalo. I onda da smo i kroz srednju školu prošli sa dobrom pripremom pre toga, mi smo bili dobri smerovi, kvalitetni, sve manje više su svi bili Vukovci, jednostavno tu ima, nisu svi Vukovci isti, ali sva ta deca su u principu dobra i tako dalje. I ono što se recimo, što je bilo karakteristično, a tu kao vidim najveću razliku i razreda kad sam pričao s njom, jeste taj moment da naš raspon pažnje nije bio 5 sekundi. Nije bio sad ni 45 minuta, ne možeš ti slušati 45 minuta, neko ko ti priča nešto kompleksno, ali nije bio 5 minuta. Nisi morao drastično da menjaš pristup da bi uopšte nekome privukao pažnju. Drugo, mi smo bili odgovorni prema svemu. Ja sam mogao da slušam i nešto što mene zanima. Nisam voleo, ali sam mogao i mogao sam da usvojim i sve ostalo. I imali smo tu sreću i taj moment da naravno i neke profesore stručnih predmeta zavolimo i zavolimo te predmete, iako su bili izuzetno teški, ali imamo i fantastične profesore koji nisu bili u stručnim predmetima, nego profesor srpskog koji je bio ozbiljan car, zbog koga smo svi zavoleli, to koji je znao da se prilagodi nama i šta ćemo da čitamo, pa da neko zapravo to pročita. I sve ostalo, dakle, bilo je sjajnih ljudi, bilo je naravno i onih drugih, ali imali smo nekako zašto da se uhvatimo i mislim da smo došli iz dobre polazne pozicije. Sad, kažu mi da se to drastično promenilo i da se vrlo brzo menjalo i da, pa kažemo, ide ka gore po mnogim pitanjima. Kako ti to vidiš?
izuzetno brzo se menja, prosto od generacije do generacije, i zaista nije to što kažu profesor, vi ste bili poslednja dobra generacija, zato što ta nova generacija koja je sada došla je zapravo generacija koja ima sasvim drugačiji koncept generalno obrazovanja u glavi, sasvim drugačije očekivanja, a o pažnji to je tek posebna priča. I zapravo to je ono što mi moramo prosto da usvojimo kao koncept promene. Mi moramo da se menjamo. Moramo da se prilagođavamo na određeni način uz, naravno, granice koje postavljamo. Deci su jako važne granice i to je ono što sada intenzivno pričaju raznorazni i psiholozi i psihijatri i generalno svi oni koji pričaju o roditeljstvu i koji se bave temom roditeljstva, su zapravo postojanje tih granica koje su se danas, hajde tako da kažemo, izgubile, iako ih malo ima. Na nama kao nastavnicima, odnosno profesorima, jeste da vratimo te granice, da vratimo taj neki okvir u kojima se naša deca kreću, a s druge strane da im dozvolimo slobodu. Slobodu unutar tog okvira. I to je ono negde što bi trebalo, jeli, da se, u kom pravcu da se menja naš školski sistem. Pažnja od današnje deca su, recimo, ajde tako kažem, pod znacima navoda, baždarena na nekih 20 sekundi. To onoliko koliko traje na TikToku objava jeste i video. Dakle, taj nivo pažnje je nešto sa čim se svaki profesor bori unutar svoje učionice, na samo sebi sobstveni, jeli, način. Ono što zapravo mi radimo, mi lovimo dečiju pažnju. Mi krademo te dragocene trenutke njihovih okica koje su usmerene, jeli, na određenu temu i na određeni rad. I zapravo tražimo mehanizme da dobijemo njihovu pažnju. Tog trenutka kada zadobijemo u tih prvih 20 sekundi pažnju, mi imamo 45 minuta. To nije problem. Ali problem je tih prvih 20 sekundi. Ako tu nema tog angažovanja profesora da maksimalno da sebe, a to je zaista iscrpljujuće ponekad, jeli, kad imate 6 časova recimo, jeli, u nizu, ali ako tih 20 sekundi nije moj 100% energije, pažnje i svega onoga usmereno na decu, i ako tema nije predstavljena na taj način da njima bude zanimljivo, ja sam ih izgubila. I to je najteži segment i deo časa. Kada dobijemo pažnju dece i kada oni znaju da će dobiti nešto kvalitetno od nas, kada znaju da će dobiti razumevanje, kada znaju da će dobiti podršku, mi onda nemamo problem. Kada meni prođe taj peti razred koji dobijem tada, ti sveži, jeli, pilići koji stignu onako još od učiteljice, jeli, onako, i izgubljeni sa nekim drugim očekivanjima i shvate da to sve što su očekivali nema veze sa ovim što im se servira, zapravo dok njih negde ne hajde tako da kažemo, ne ubacimo u sistem, mi izgubimo čitavu godinu, često. I zapravo to je ključ na kom treba da radimo. Mi kao nastavnici s jedne strane, a onda s druge strane i roditelji, kao velika, velika pomoć nastavnika. Džabe meni svo moje i znanje i umeće i želja i energija, ukoliko ja imam s druge strane roditelja koji preti školom i koji preti nastavnicima, profesorima. Vidjet ćeš ti kada dođeš do tog i tog predmeta ili do tog i tog nastavnika, vidjet ćeš ti, isplatit ćeš za sve ovaj bezobrazluk kod kuće. Ja ću sad napraviti samo malu digresiju. Imala sam recimo slučaj, sasvim slučajno, ne prisluškujem tuđi razgovor, ali dogodilo se, evo baš pre neki dan, na bazenu smo i roditelji pričaju detetu, jedva čekamo da počne škola i jedva čekamo da počnu tvoje obaveze, da ti vidiš kad te uhvati ona matematičarka. Jadna matematičarka. Ali zapravo to je ono što detetu ostaje urezano. Eno je sad ta neka matematičarka koja će meni, jeli, da sreže krila. A zapravo ta matematičarka je možda krajnje divna. I žena koja će i da omogući da ti porastu krila. Ali ako nemamo taj moment, meni je jako važan taj trougao i ja kad god imam priliku, ja o tome pričam, nastavnik, odnosno profesor kao škola, jeli, roditelj i dete. To ako se izgubi ta neka veza, ako pukne ta neka spona između, mi smo onda izgubili i jedan mladi život koji je otišao u nekom drugom smeru. U moje vreme je počelo, a mislim da se umeđu vremenu dosta razvilo, da ne kažem metastaziralo, počeli su ambiciozni roditelji.
Mislim, bilo i ambiciozne dece. Mojim roditeljima, mislim, oni su više neroditeljski, to je uglavnom sve bilo kako treba i to nikad niko od njih nije rekao da oni nešto žele. Ja sam došao, video da mogu i rekao, ok, ja ću budem, šta treba da se uradi, pa kao Vukovac. Dobro, ima nešto bolje od toga, pa ima ja generacija, dobro, eto, to ću ja, jer kao stvarno mi nije mi predstavilo, nije mi bilo teško. Znao sam manje više sve pre nego što sam upisao, posle mi je jako lako išlo da usvojim nešto novo. Ali još u to vreme roditelji koji su se bavili svojom decom i koji su se bavili školom i dolazili u školu su to uglavnom radili na prilično negativan način, u smislu nekog insistiranja na popravljanju ocena, na višem proseku, na višim ocenama, na sve moguće načine. Čuo sam da su posle postali još kreativniji, u naše vreme su to bilo vrlo bazično, ali si tačno znao ko je na svakim otvorenim vratima od roditelja, koga znaju svi profesori lično, a koga ne zna niko. I prosto to je nešto što je počelo tada i verujem da se nastavilo iz razloga što je davalo rezultate. Što je roditelj mogao da se izbori za svoje dete, ali vrlo često mislim da su to bile stvari koje su loše i za tog roditelja, i za to dete, a naročito za tog nastavnika. E sad, kažem, prema svemu što čujem, ne samo u školi, nego i na košarci, fudbalu, plivanju, na bilo čemu, to je sad dosta ekstremnije nego što je bilo pre 30 godina, kad sam ja išao u školu. Kako to izgleda, odnosno, kako ti vidiš tu povezanost i uzročno-posledičnu vezu problema koji ostaju trajno zahvaljujući takvom ponašanju? Da, to je ona čuvena rečenica, znaš ti ko sam ja, jel? Recimo. Da, ima toga, nažalost zaista ima puno toga i to je nešto što se, čime se moje kolege zapravo susreću na svakodnevnom nivou, mislim bez daljnjeg. Sve ono što je sada negde, ajde tako da kažem, ove godine isplivalo u javnost, definitivno jeste i drastičnije mnogo na samom terenu. Isplivali su neki segmenti. Dobro, da, tako je, tako je. Ali ja nisam imala nikada takvu situaciju u svom radu, bez obzira što sam menjala škole i što su to bile različite iz sredine, zato što sam prosto možda samo jednostavno imala drugačiji pristup i prema deci i roditeljima. Ali generalno ono što super rade recimo Amerikanci jeste da kada organizuju izlet recimo u školi, oni pozovu roditelja, dežurnog roditelja, roditelja koji želi, jeli, da se, roditelja koji želi da se priključi i pomogne. I onda taj roditelj kada provede jedan dan sa njih 40, jeli, u autobusu na tom izletu, onda zapravo shvati težinu profesorske pozicije, jeli, i generalno zadatka i kaže joj svaka čast tom nastavniku, učitelju, kako on to može da izdrži. Ta povezanost roditelja i škole zaista dobra. I to treba da se neguje, ali mi imamo totalno drugačiju iskrivljenu sliku svega toga i nama roditelji dolaze iz pozicije da kontrolišu. Roditelji ne treba da kontrolišu. Zna se koja je kontrola u školi, ali i unutar sistema generalno kako postoji kontrola. Roditelj tu u poziciji da treba da bude saradnik. Onaj koji sarađuje i onaj koji brine prevashodno, jeli, kako o svom detetu, tako i o čitavoj zajednici u kojoj je to njegovo dete. Jer deca generalno provode mnogo više vremena u školi nego kod kuće. I jako je važno da zapravo roditelj dođe iz te pozicije, saradnika. Kada roditelj postane saradnik, onda se svaki problem vrlo lako rešava. Ako smo na suprotnim stranama i ako idemo džonom, što se kaže, ništa zaista nećemo postići. Tako je u komunikaciji u bilo kom segmentu, u bilo kojoj profesiji. Ako krećemo sa tim nadobudnim stavom, verujem da rešenja onda zapravo i nema. Ja sam roditelj koji odlazi u školu kod svog deteta i moje dete ide u skroz drugu školu, bez obzira onu kojom sam ja radila. Odlazim na razgovor kod učiteljice da pitam kakvo je moje dete. Jer moje dete nije isto kod kuće i nije isto u školi.
I meni je jako važno da čujem i tu stranu priče i da čujem savet učiteljice, bez obzira što sam ja koleginica njena, to apsolutno nema veze, ja dolazim iz pozicije roditelja. Dakle, jako je važno da roditelji imaju praktično profesore, saradnike, a ne nekoga ko je na drugoj strani. I mi stalno pričamo o tome i stalno potenciramo i zaista taj jaz koji je napravljen što medijski, što kroz neke druge kanale, zapravo između roditelja i nastavnika je nešto što će se jako teško sada popraviti i prevazići. Treba raditi na tome, ali treba raditi s obe strane. Mislim, tu postoji vrlo jednostavan razlog zašto to sve se dešava. To je direktan sukob interesa. Roditelj ima interes da njegovo dete ima najvišu moguću ocenu i apsolutno ne uzima u obzir da li to dete zaslužuje tu ocenu i treba da je ima. Još, da kažem, u vreme kad sam ja išao u školu, već je počelo to da niko, ja mislim da ne znam niko ko je dobio dvojku, nikad. Znači, kečeve znamo, naravno. Najslabija ocena koju može dobiješ je trojka, za to zaista ono, ne znaš ništa, ali ajde prepoznaješ makar obrise onog o čemu pričaš, ali vrtimo se svi oko četvorki i petica i četvorke su za one čiji roditelji ne dolaze. A u principu, onaj moment kada roditelj dođe i počne da insistira, insistira kroz sve moguće kanale i preko svih mogućih uključenih u taj proces, uključujući direktora, razrednu, pojedinačne profesore, dođe do te situacije da na kraju i neko ko zaslužuje ima sve petice i neko ko ne zaslužuje ima sve petice. Jeste, ali ja sam da pitam koju poruku šaljemo đacima. Šta je ono čime učimo našu decu? Često kada dobijem takvog ambicioznog roditelja preko puta, stola i traži tu peticu bezrazložno, ja onda pitam roditelja, dobro, da li mislite da je, recimo, titula doktora nauka nešto što garantuje sreću vašem detetu? E tu onda dobijem minut ćutanja. Zapravo, samo treba vratiti stvari na početak i samo treba u tom momentu osvestiti i roditelja gde je. Dopustite meni kao nastavniku, kao profesoru, koji je školovan za to, koji ima određeno iskustvo da radi svoj posao. Ja kad odem kod zubara, ja ne kažem kako da popravlja zub. Kad odem kod mehaničara, ne kažem, ne stojim iznad njega i očekujem da radi po mojim uputstvima, zato što prosto ne znam. A imam utisak sada da svi znaju kako je biti profesor i šta treba profesor da kaže detetu i šta treba profesor da predaje i da svi znaju i kako se uči lekcija i kako se savladava gradivo, prosto maheri smo u tome. Da, da, ima zanimanje u Srbiji za koje važi to da svi znaju da ih radi bolje od onih kojima je to posao. Tako je. To je dosta poznato, a možda je to i malo mentalitetska stvar, više nego do tih zanimanja. Pominjala si da si u tom, da kažem, procesu, nakon što si počela da radiš u prethodnim godinama, jako puno ulagala vremena i energije u dodatne edukacije iz najrazličitih oblasti. Šta si prolazila i na koji način je to uticalo na tebe? Kako si uopšte dolazila do tih stvari? Šta te vuklo ka konkretnim edukacijama? U trenutku kada pomislim, kada sam učionici i kada pomislim da nemam rešenje za određenu situaciju, ja je onda tražim različitim izvorima i praktično na taj način sam i dolazila do određenih edukacija. A ono što sam zapravo negde, što je, ajde tako da kažemo, bio taj neki razvojni put, jeste što sam volela da delim svoje iskustva iz učionice. I to sam najprije radila suprugu kada dođem kući i ispričamo šta se danas desilo. To nastavnici jako vole da rade. Onda on meni kaže, pa pobogu, zašto to ne implementiraš ovde ili ovde? Zašto to ne uradiš ovako ili onako? I generalno neki i ti razgovori i, kažem, traženje
rešenja problema su me naveli da ja, zahvaljujući i internetu i različitim online edukacijama i na kraju krajeva i same škole, budem ta koja će uvek dizati ruku i tražiti još. I negde verovatno i moja priroda takva da nikada nisam zadovoljna, jeli, i da uvek tražim još je nešto što me je odvelo i na taj put. Sve ono što sam negde savladala od različitih tehnika i rada, generalno učenja, jeste nešto što sam primenila u učionici, primenila s svojim đacima. I tek onda kada sam videla da to funkcioniše zapravo i kada sam dobila tu povratnu informaciju od njih, kako se oni osjećaju u tom trenutku, kako smo savladali određenu prepreku, pretočila sam u ovo što danas radim. I to mi je negde ideja, da širim ono što znam, da širim neko svoje iskustvo, da razmenjujem iskustvo sa drugima, jer sam ubeđena da i mnogi profesori na drugom kraju, jeli, imaju što što da kažu, da čujem i njihovo mišljenje i da prosto radimo na onome što zaista mora da se promeni. A to je koncepcija nastave, to je sadašnje obrazovanje, to je čas od 45 minuta, to je okvir koji mnoge sada sputava i to je ono što zapravo na čemu zajednički moramo da radimo. To ne može da uradi pojedinac. To moramo da uradimo svi kao zajednica. Kad malo neko zagrebe i krene da istražuje, postoje vrlo različiti sistemi obrazovanja po svetu, postoje zemlje u kojima ne postoji jedan, nego opredeljenje za školu u principu određuje u kom smeru ćeš ići. Znam da je Holandija takva da oni imaju dosta različitih opcija za škole, program je sličan, ali radi se na drugačiji način. Postoje naravno zemlje koje imaju školske sisteme koji su potpuno drugačije postavljeni nego naši. Postoje zemlje u kojima se kreće ranije u školu i slično. Naravno, svaki od tih stvari sigurno nešto može da se nauči i nešto može da se pokupi, ali sve to daje rezultat zato što prethodnih x decenija se radi na taj način i taj kontinuitet je u principu ono što garantuje da neka priča ima smisla u odnosu na neku drugu. Promena će svakako biti ogroman stres za svako ko je uključen, kakva god da se desi. Napraviti promjenu u nečemu kao što je obrazovni sistem je užasno kompleksno, jer postoji jako puno učesnika u procesu koji treba da se saglase sa tim, a sigurno se neće saglasiti svi i sigurno neće svi biti srećni. Čim pričali smo pre nego što smo seli malo i o tome koliko zapravo ja se divim ljudima kao što si ti. Zato što ja sebe nikad ne bih mogao da nateram da radim neki od poslova za koje jednostavno, koji su neophodni društveno, da ih neko radi, ali koji su meni jednostavno u nekom ono, previše davanja, premalo povratnih informacija u smislu nekih vrednosti, bilo čega. Ne bih mogao da budem lekar, ne bih mogao da budem vatrogasac, ne bih mogao da budem policajac, ne bih mogao da budem profesor. To mi je vrlo na sličnoj liniji, zato što gotovo nijedno od tih profesija mi ne cenimo dovoljno, a ne cenimo dovoljno zato što smo društvo koje gleda isključivo kroz novac koliko neko vredi. To je stvar koja isto je, čini mi se, jako važna. Ne možeš da očekuješ da neko bude motivisan ukoliko mora da radi tri stvari da bi prehranio svoju porodicu. Iako mu ne daš nikakvu sigurnost u smislu, dokazao si se, dobar si, ti od sada imaš puno radno vreme ovde, imaš stalno zaposlenje i sve ostalo. Kako ti gledaš na to? Mislim, ti si unutra. Ti treba da mi objasniš zašto to ima smisla. Ima i tekako smisla u svakom momentu kada dobijemo povratnu informaciju, a deca su ta koja nam daju vrlo rado povratnu informaciju. Pričao si malo pre da ti je bilo teško da se spustiš recimo na taj nivo osnovne škole i da ih zainteresuješ. Zato što oni bukvalno u tom trenutku kada pričaš nešto što njih ne zanima i nije im zanimljivo, oni okreću glavu, oni se pomeraju, oni nemaju šuškaju, filtra. Tako je. I to zaista zna da bude jako neprijatno za svakog govornika, jel'i, koji je tu nešto da im predstavi. Ali s druge strane ja to posmatram kao jako dobru povratnu informaciju. I to je ono što zapravo negde meni predstavlja putokaz u kom pravcu treba da ide. To je to što su oni jako iskreni, deca su
po prirodi stvari, jeli, iskrena, nisu dovoljno, jeli, stari da su naučili kako treba, ovaj, kako će da se iskvare. A ono što je lekovito u tom trenutku, što vi dobijete potpuno iskreni feedback od njih. I ja sam krajnje otvorena po tom pitanju i uvek tražim to od svojih đaka. I čak nekada u nekim situacijama kad vidim da pažnja opada, sklona da pogrešim recimo na onoj stvari gde znam da će mi uočiti grešku i da će je uloviti. Baš zato, samo da, samo da probudim, jeste to ponovno interesovanje. Ta povratna informacija i ta energija koju svaki nastavnik dobije u učionici je energija koja ne može da se plati suvim zlatom. I to je, ja verujem, nešto što duboko drži svakog nastavnika. Nijedan nastavnik, nijedan profesor nije u školstvu zbog novca. Novca nikada nije bilo u školstvu, da se razumemo. Ali onaj ko radi, ko istinski zaista radi na tom polju, jeste onaj ko hrani prevashodno svoju dušu. Znam ja da se od toga ne može živeti i da se od toga ne može prethraniti porodica, ali postoje mehanizmi, zaista postoje mehanizmi gde mi možemo na određeni način i da utičemo na promene u sistemu i da utičemo na kraju krajeva na neke naše, jeli lične, ajde tako da kažemo, životne procese. Zašto ovo pričam? Pa baš zato što je tu ta nada. To je ono što nas gura, jeli, i vodi napred. Da nema nade, skupa bi užad bila, tako? I iz tog razloga negde postoje ljudi, ja ne bih to nazvala entuzijazmom, ja bih to nazvala negde životnim opredeljenjem. I ja tako gledam na te stvari. Ja sam svesna da ne mogu da menjam ceo sistem, ali mogu da učinim, bar malim koracima, da neke promene budu vidljive. Ukoliko pomerim svakog trećeg đaka, ukoliko probijem neku barijeru u nečijem mladom umu, jeli, ja sam uradila svoj posao. I to, ja mislim da je nešto što ne samo vodi mene, nego i gro mojih kolega u tom nekom putu, ajde tako da kažemo, i obrazovanja i pravljenja, stvaranja nekih novih poligona za rad. Pričao sam sa nekoliko u prethodnim godinama ljudi koji su to bili proglašavani za najbolje nastavnike, bili na raznim nekim takmičenjima, dobili neki medijski prostor, pa bi se kroz razne okolnosti sreli negde i pričali o svemu tome. I naravno, to su uglavnom bili mlađi ljudi, često tu negde naših godina, i pričali smo o tome i u jednom trenutku je sa svakim od njih postala tema koliki je problem to što ti radiš to tako, ističeš se, daješ više, činiš da svi ostali izgledaju loše u kolektivu. I naravno ima različitih priča, različitih kolektiva, ali koliko je to problem? Pa da, prosveta je jedan ogroman sistem i zaista 100 ljudi, 100 ćudi, znamo i svi da to tako funkcioniše. Ali ja iz nekog svog ličnog iskustva nikad nisam nailazila na takvu vrstu zida ili bar prosto to nisam posmatrala tako. Ako sam i naišla na neki zid, ja sam tražila rupu u tom zidu pa sam prolazila. I prosto negde sam pokušavala da pronađem rešenje za bilo koji problem. Nekad je to bilo krajnje efikasno rešenje, nekad manje, jeli? Ali nigde nisam naišla na takvu vrstu sada osude da su mi u potpunosti zatvorena sva vrata. Uvek su postojala jedna koja su bar malo očkrinuta i mislim da je suština zapravo tražiti put u tim očkrinutim vratima. Nije lako. Moja su recimo sada očkrinuta vrata online platforma i učionice budućnosti. I sve ono što ja negde želim i što sam želela da uradim unutar u okviru svoje učionice, nisam uspela, ja sada plasiram to ovde. I nailazim zaista na isto mišljenike i na publiku koja je to potrebno i na roditelje koji traže još, još, još. Verujem da to može da bude i mnogo omasovljenije i može da proizvede neki efekat, ajde tako da kažemo, bar ono kao grudve snega koja će jednoga dana da izazove lavinu. Nama jesu potrebne promene, a da bismo ostvarili te promene, potrebni su ljudi koji će dati
rešenja, ponuditi moguća rešenja, ponuditi mehanizmi i reći, ljudi, ovo zaista funkcioniše i hajde da probamo. I kada to tako empirijski funkcioniše, to znaju naravno ljudi koji su u nauci, onda se na tome i radi. Ja duboko verujem da smo mi došli sada do onoga ili biti ili ne biti i da smo došli do te granice gde moramo da donesemo neke krucijalne odluke. Ja verujem da će to vreme doći. Da li ću imati dovoljno snage i želje da istrajem? Nadam se da hoću. To je moja ideja i to je moja želja. Verujem da će masovnost i da će negde zajednica i da će uopšte profesori koji će biti konačno ujedinjeni u nekim svojim zahtevima i promenama dovesti do toga da se te stvari konačno reše. Jer u drugom slučaju mi gubimo generacije i generacije dece koje su mogle da budu fantastične. Ja mislim da ne postoji konačno rešenje u smislu da je to stvar na kojoj živa i na kojoj će uvijek morati da se radi. Ali svakako postoje neke krupne tektonske stvari koje moraju da se promene da bi uopšte mogli da pričamo o bilo čemu. Sad... Obrazovanje ne može preko kolena da se rešava, mislim to je jedan dug proces i mi smo toga svi svesni. Ali kažem, opet uz te neke male pomake možemo da dođemo do nečega. I ono što se izgubilo, nažalost meni je jedan podatak onako bio frapantan, a to jeste da samo 3%, ajde tako da kažemo, mladih ljudi nakon 25. godine nastavlja sa edukacijom različitog karaktera. I zapravo ta neka početna ideja koju ja pokušavam da ugradim u te male glavice, koliko god one bile male, jeste zapravo da je celoživotno učenje nešto što je neminovno. Da to što ćemo mi završiti 8 razreda i još 4 i još 4, ništa ne znači ako nećemo dalje nastaviti da radimo na tome. I to je nešto što zapravo treba da proizvede pravi efekat, celoživotno učenje. Tržište se menja, vremena se menjaju, situacije se menjaju, a mi smo ti koji treba da se prilagođavamo situacijama. I baš iz tog razloga što ništa više nije tako zakucano kao što je možda nekada bilo, zapravo treba da izazove taj efekat stalne promene i stalnog učenja. I moramo biti svesni toga i moramo raditi na tome na kraju krajeva. Kada bi više ljudi bilo svesno toga ovih odraslih, onda niko ne bi rekao, ali mi to radimo ovako već 30 godina, nema razloga da menjamo. Za bilo šta. Ali dobro. Zato si ti tu da se ovaj glas čuje, da dođe do što većeg broja ljudi, pa da nešto uradimo. Da, ja često kažem da skupim ludake, to je u redu. Jer, mislim, razumna osoba bi odavno digla ruke i progres sveta zavisi od nerazumnih, što bi rekao. Tako je. Beše Bernard Shaw. Da. Hajde konkretno da pričamo o tome kakve su to promene koje treba da se dese, odnosno koji su modeli koji treba da se usvoje i na koji način oni funkcionišu. Zato što za sad smo sve pričali high level, hajde pričamo vrlo konkretno kako to zapravo izgleda i gde su razlike koje se prave. I ne na nivou jednog postupka, jedan postupak neće promeniti ništa, ali na nivou nečega što se usvoji i postane novi model, kako bi to zapravo moglo da izgleda i kako ti to vidiš, kako ste to smislili? Dosta promjena unutar školskog sistema je već negde, ajde tako da kažemo, urađeno, ali to su sve neke promjene koje možda nisu stigle do javnosti kao informacija tog tipa. Unutar učionice može da se desi ta sloboda koju će nastavnik da je dodeli đacima i koja je neophodna za proces učenja. Ukoliko vi nemate tu slobodu da istražujete, onda prosto i učenje nešto što izostaje. Decu treba zainteresovati, ali ne zainteresovati tako što ćemo ih visiti sa plafona i izigravati ove dvorske lude, nego prosto zainteresovati, pokazati tu iskricu, a oni dalje idu. Znači im samo malo razgrnuti put. Ono što može da se promeni je zapravo nešto na čemu i nastavnici i profesori insistiraju, a to jeste promena
plana i programa, promjena očekivanja, promjena onoga što se dešava na samom terenu, a to je ono što ja kao nastavnik treba da uradim za 45 minuta. Ponekad je to zaista nemoguće uraditi, jer nije vam svaki dan isti i nisu ni ta deca ista svaki put i raspoložena za rad. Moj prvi čas u učionici i šesti čas u učionici nisu isto. I ono što ja radim kao nastavnik jeste zapravo da se prilagođavam. Prilagođavam određenoj situaciji i vadim maksimum iz mojih učenika, jeli, što je u tom datom trenutku moguće. Dati veću slobodu nastavnicima, dati mogućnosti za rast i za napredak. Druge zemlje u okruženju su to na neki način i uradile. Postoji, jeli, krajnji cilj koji treba da se ostvari na kraju godine, ali unutar tog sistema prosto je data mnogo veća sloboda nastavnicima. Naša sloboda je nekih 10% u odnosu na sve ono što se zahteva od nas, što je negde generalno jako malo. Neke promjene su vrlo lako, ajde tako da kažemo, ostvarive i moguće, samo kada bi imali, eto, više i pažnje, ali i institucija i želje za tim promjenama. Mnoge promjene su nastavnici na svoju ruku uradili unutar svojih učionica i školskog sistema, naravno, jeli, uz nadzor direktora i svih onih, jeli, važnih aspekata čitave škole. Ali dati nastavnicima veću slobodu, dati nastavnicima autonomiju da unutar svoje učionice i unutar svojih okvira daju ono najbolje od sebe. I ja verujem da će na taj način zapravo promene korak po korak i uslediti. Nije lako. Jako je teško kada vi imate okvire pod kojim morate da funkcionišete, a znate s druge strane da je to nemoguće da uradite. I praktično ono što rade nastavnici jeste da jure gradivo. Da se onda manje fokusa svede na decu, da se više fokusa svede na papirologiju. Da kao kada odete kod lekara, pa kad lekar te ni ne pogleda, jeli, nego samo kuca onaj izveštaj, eto tako često izgleda i na času. Da nastavnik taj dužan da napravi izveštaj, jeli, da uradi taj papirološki deo, a zapravo deca ostaju po strani, što treba da potpuno bude obrnuto. Meni su prioritet moji đaci. I sve ostalo je možda manje važno, jeli, papirološki ja da odradim, odradit ću ga posle časa i tako dalje. Meni su učionici prioritet moji đaci. Znači, ja ne smem da okrenem glavu i da gledam u spiskove i u računar, ja moram da gledam u moje đake, oči u oči. I jedino tako imam njihovu punu pažnju, jedino tako imam punu koncentraciju. Nastavnički posao, generalno profesorski posao, je profesija koja je, u kojoj su utkane mnoge druge profesije. Ja sam u isto vreme i glumac, i edukator, i policajac, i hajde tako da kažemo zdravstveni radnik, i psiholog, jer mi sve te stvari rešavamo u hodu i sve te stvari rešavamo unutar učionice. Malo više slobode nastavnicima unutar, naravno, zadatih okvira i malo više poverenja daće neverovatne rezultate. Kod onih koji hoće da se trude, koji sad nalaze načine, ali imaju brojne ograničenja, ali moramo da budemo realni i da prihvatimo i to da nisu svi takvi i da su mnogi, i ako su imali entuzijazma na početku, izgumili taj entuzijazam i sve ostalo, dešavalo se svašta u prethodnim godinama. Te stvari koje su došle do medija jesu vrh ledenog brega. Imali smo ribnikar prošle godine i to je verovatno najveća tragedija koja se desila u ovom veku, na ovim prostorima, a nije ih bilo malo, tako da u jakoj konkurenciji je najveća. I onda to otvori vrata ka gomili drugih stvari. Ljudi počnu malo više da se otvaraju, počnu malo više da pričaju, shvatiš koliko problema unutra zapravo postoji. Shvatiš koliko, mislim, jako je kompleksno, postoji mnogo stvari, mi smo, ne znam, sećam se toga dobro iz srednje škole, jer je karakteristično, bilo je teško. Jednostavno, to je najzahtevniji smer, ozbiljni su predmeti, gomilu stvari koje učimo, uči se na fakultetu mašinskom. I nikad nije bio problem to što je neki profesor strog i zahtevan i traži mnogo. Ako je bio dobar profesor. Znači, evo,
pozdravit ću profesora Acu ako sluša, ne verujem da sluša, možda mu nekad neko kaže. On je bio najstroži profesor svih i predavao je predmet koji je užasno težak, mehanika. Jer ti i kad naučiš fiziku, naučio si 5% onoga što ti treba za mehaniku. On je bio beskreno zabavan, beskreno šarmantan i fantastičan profesor. I mi smo uglavnom imali loše ocene kod njega, bilo je mnogo kečeva, ali on bi svakom ko nije kreten davao na kraju prelaznu ocenu, ali ko je naučio mehaniku, naučio je zahvaljujući njemu. Jer prosto predmet je težak. Ne kažem ni da je to nužno ispravan način i da nije, ali niko nije imao preterano negativne emocije prema njemu, bez obzira na to što su naši proseci bili prilično bedni kada to pogledaš sa strane. Zato što se on izuzetno trudio, zato što mu je bilo stalo da to naučimo, zato što je to užasno važan predmet, ako hoćeš time uopšte da se baviš i bez toga ne možeš da se baviš ničim. Ali postoji taj moment da, recimo, sećam se toga iz osnovne škole, ne znam kako je sad, ali mi smo tad imali ono, jednog izdavača, svi smo imali istu čitanku, svi smo imali iste bukvare i sve ostalo i ona estetika ilustracije s tog bukvara me pratila narednih 30 godina. Skoro sam vidio neku majicu da je neko uradio sa onom nekom pticom plavom koja leti, znači kao bra, strašno. Ono, ne znam da li su traume ili nisu, ali znaš, kao ne bi nosio tu majicu sigurno. Ali se sećam toga da iako smo bili odlično odeljenje, imali fantastičnu učiteljicu, obožavali smo sve to. Mi nismo pročitali celu čitanku. Mi smo preskakali neke stvari. A one su bile tu, pa ih je vjerojatno neko drugi čitao, a možda je preskakao nešto drugo, a možda su neki čitali sve. Ali što ti kažeš, to nekako nisi došao da bereš borovnice. To nije posao koji se radi na normu. To je posao koji se radi na malo drugačiji način i ne moraju da pročitaju deca baš sve te priče i sva ta dela ili možda ne moraju cela da bi ih razumeli. Ja se sećam, mislim da je to bio, možda je bilo prva godina srednje, možda je bio osmi razred, ne znam, ali od svega što smo čitali, najvažnija stvar je bila kad su cvetale tikve i to su pročitali svi. Možda malo više toga u lektiri, a malo manje onih stvari koje ja kao ono, jedan od najboljih đaka, ne mogu da pročitam zato što su užasno dosadni i apsolutno nikad mi neće trebati taj jezik ni za šta, jer ne želim da budem ruski klasik. Mislim, jednostavno ne želim. E sad, dakle, pričali smo o tome što je sistemska promena. Aj pričamo o ličnoj promeni. Znači, to nešto individualno što ljudi mogu da promene u svom pristupu đacima, pristupu u radu sa njima, kako možeš, ne možeš da utičeš na to koga si dobio, možeš samo da utičeš šta ti radiš po tom pitanju. E, mislim da tu ima super zanimljivih stvari o kojima imaš mnogo toga da kažeš. Da, ne mora svaka lektira da se pročita i ne mora svaka knjiga da se pročita, stoji, ali treba da se razvije kritičko mišljenje. I to je ono na čemu ja insistiram. I sasvim je u redu i kada nudim lektiru i kada kažem šta nam je obaveza, jeli, da uradimo po planu i programu svojim đacima, onda kažem, ne mora da vam se svidi. Ako se meni možda dopada, lično je, ali pa sam nekako emotivno vezana za to delo, vama ne mora uopšte da se svidi. Ali ja hoću da znam zašto se nije dopalo. I morate da imate mišljenje i morate da imate stav o tome. I onda meni često đaci kažu, ja ono vaše zašto, nemojte da me pitate zašto. Meni je to zašto najvažnije. Jer na taj način ja zapravo poštujem tvoje mišljenje, hoću da ga čujem, uvažavam ga, iako se ne slažem sa njim. I to je sasvim u redu i zapravo to je ono čemu mi treba da učimo decu, da radimo na zdravoj komunikaciji, da čujemo tuđe mišljenje iako se možda ne slažemo sa njim, da usvojimo, ne usvojimo, kako god, apsolutno nema veze, ali da poštujemo sagovornika. To je ono što je jako važno meni kao profesoru srpskog jezika i književnosti. Dakle, morate da imate stav i morate da znate odgovor na zašto. Kada to znate, možemo i da negiramo sve ruske klasike, apsolutno, znači nije nikakav problem, ali da znamo zašto i ne moraju svima da se svide i ne treba svima da se svide. E, ja sam uvek za to da se pročita i dobra i loša literatura. Na kraju krajeva, šta je dobra, a šta je loša literatura i za koga, i to je, jeli, diskutabilno polje onako za raspravu. Ali ono što je jako važno jeste zapravo da čujemo jedni druge.
I to je ono na čemu ja insistiram u okviru i svog predmeta generalno i u okviru jeli, ove učionice. Dakle, da čujemo jedni druge, da poštujemo jedni druge i da uvažavamo jedni druge. To je ono što negde jako klizi i izlazi i nikako ne bude ovaj, zaokružena priča tokom čitavog školovanja. Dobijamo, znači, decu koja su i uradila to što treba i dobila prosek i tako dalje, koja su izašle iz osnovne škole, a ne znaju da komuniciraju. Ne znaju da komuniciraju ni na fakultetima. Znači, to je ono što zapravo je meni kao nastavniku ključi na čemu ja radim. E sad, na tome može da radi nastavnik istorije, na tome može da radi nastavnik matematike i geografije i bilo kog predmeta. Dakle, slušamo i uvažavamo sagovornika. I to je ono što negde i na kraju krajeva kada se zapošljavamo i kada razgovaramo sa direktorom, pretpostavljenim i tako dalje, to je ono što je ključ nekog našeg problema, gorućeg, jeli, koji rešavamo zajedno za nekim okruglim stolom. I to je veština koja treba, recimo, da se usvoji tokom osnovnog školovanja. Ne mora svaki moj đak da zna svako pravopisno pravilo. Ali vraćamo se na ono, treba da zna da je da ga pronađe, kad mu je potrebno, jeli, na kraju krajeva. Ne mora da zna svaku lekciju, ne mora da zna sve ono što piše u udžbeniku, ali treba da zna da barata informacijama. Nekada je informacija bila, hajde tako da kažemo, nešto što je bilo dato samo profesorima i mi smo zapravo informacije dobijali od naših profesora, jeli, zato su profesori bili ti u koje smo gledali ovako. A danas vi informacije možete da nađete bilo gde, ali je problematika što nemate pojma šta da radite s tom informacijom. E to je ono zapravo čemu mi treba da učimo našu decu u školi, da barataju s informacijama na pravi način, da ih iskoriste onda kada im je potrebno i da ih ostave u nekom folderu za neko jeli, buduće vreme, da znaju gde da je pronaću. Danas je informacija svuda oko vas. Ali hajde da naučimo da te informacije na pravi način i koristimo. I tu je ono što se u školstvu definitivno mora promeniti. Mora se promeniti pristup temi. Tema može da ostane ista, ali pristup mora da bude drugačiji. Zato što su ovo drugačije generacije. Generacije koje, vraćamo se na TikTok, imaju pažnju 20 sekundi. Pitali su mene kolege zašto sam na TikToku. Šta će za tebi? Pa rekao, ja sam tamo gde su moji đaci. I ako je to moja profesija, ako je to moje opredeljenje, onda sam tamo gde ću imati njihovu pažnju. I ja na TikToku pričam zaista o stvarima iz struke. Ne pričam ni o čemu drugom, ali imam pažnju mojih đaka. Ma vidi, minimum priče da razumeš šta oni koriste i zašto je njima to važno. Ne moraš možda da budeš prisutna, iako to jeste svakako plus. Ali da znaš šta se tamo dešava, da znaš šta je u tom trenutku aktuelno za njih, šta je njima važno. Jer ako znaš, onda možeš da ostvariš neku poveznicu, neki odnos. Ako namećeš nešto što je samo tebi bitno, a oni ne znaju ništa o tome, nikad se nećete povezati. Mislim, ja sam traumatizovao moje studente pitanjem zašto. Ali na potpuno drugačiji način, to je bilo pitanje koje u principu, kažemo, određuje na kraju koja će ta ocena biti, i ono se svodilo na to ne zašto to radiš, nego oni su došli, ja sam predavao treći godin, oni su došli i savladali su gomilu stvari u marketingu i znali su da naprave kampanju i da podese sve kako treba i sve to super. Zašto si izabrao to, a ne nešto drugo? Zašto to ide na Facebook, a ne na billboard? Jednostavno je pitanje, ali kako ono kažu, jeli, kad imaš u ruci čekić, sve ti izgleda kao ekser. Ako je neko forsirao to da ti naučiš digitalne kanale, možda propuštaš nešto što je zaista važno. Meni je važno da ti objasnim da mogu i dalje da se urade sjajne stvari i sa drugim kanalima i da zbog toga postoje. I da su neki ljudi radili bez digitalne stvari koje su neverovatne. Samo zato što su i tada umeli da se izbore za nečiju pažnju na pozitivan način, a ne, mislim, najlakši način da privučaš nekome pažnju da ga iznerviraš. Što vidimo na društvenim mrežama, kako funkcioniš. Ali to nije dobro, to nije zdravo ni za pojedince, ni za društvo, ni za koga. To je samo efikasno. Ne treba sve da bude efikasno. Što kaže moj prijatelj Miloš Skokić u jednoj od prethodnih epizoda, kreativnost ne može da bude efikasna uvek. Nekad jeste, nekad se desi, dođeš i sve ti leglo. Ali
ne možeš da kontrolišeš baš to, treba da izmisliš nešto novo. Inovativnost ne može bude efikasna. Ali kreativnost je i proces. Mi smo zaboravili na proces. Mi imamo samo krajnji cilj i gledamo u tu peticu jeli, kao krajnji cilj, ali bez obzira kako smo došli do nje, to nije važno. A ja sad ono što zaista kažem svakom roditelju koji dođe na individualni razgovor, sada i učionici budućnosti, forsiramo proces i pričamo o procesu. Proces je nešto što zapravo nas uči. Mi učimo kroz taj proces. Cilj neminovno dolazi ili, mislim, tu je nekako, kažem, da će trajati duže ili kraće taj put. Ali ono što ćemo mi uraditi kroz proces jeste da ćemo izaći drugačiji. I to je suština. Dakle, vratiti taj proces u učionicu, raditi na procesu, ne na samo pukom usvajanju gradiva koje apsolutno ničemu ne služi. Zašto smo loši na PISA testovima? Pa baš zato što nemamo akcenat na procesu. Tako je, ne razumemo. Vi imate decu koja sjajno barataju ciframa, godinama, podacima, ali oni te podatke ne znaju da iskoriste. Ja nikada ni od jednog đaka nisam tražila da mi kaže definiciju. Meni definicija ne treba. Ali mi treba da ti razumeš tu definiciju kada je pročitaš i da znaš tu definiciju da primeniš na nešto što je problem. Da rešiš taj problem. Dakle, to bubačenje na pamet je nešto što je zapravo i dovelo nas jeli, do tog nivoa gde smo sada trenutno i što je školu spustilo jeli, na one krajnje, hajde tako da kažemo, granice podnošljivosti i izdržljivosti i što je dovelo do toga da deca ne vole zapravo školu zato što si izgubio proces. E sada, povratak na taj proces je zapravo kreativnost, uživanje, puštanje rada unutar zadatih okvira, jeli. Kada deci to obezbedimo, oni zaista uživaju u tom procesu. Njima posle taj krajnji cilj dolazi, ali nije toliko ni važan. Oni kažu, mi smo radili na ovom projektu i nama je profesorka bilo divno. E to je ono što zapravo treba da dobijemo i svakog časa, svakog projekta, čega god čime se bavimo unutar škole. Pre 6-7 godina kad sam predavao klincima, imao sam tu situaciju da nakon nekog mini projekta koji isto se negde računa se u ocenu i sve ostalo, da mi jedan od studenta koji je to, vrlo je bistar, vrlo je britak, sve je to u redu, ali je dosta plitak. Ja sam svestan toga i mislim da je i on donekle svestan toga, ali ne zna s kim priča. Da. I ja ga pitam, pa dobro, a što ste ovo uradili ovako? I on kaže, cilj opravdava sredstvo. Ja kažem, ne znaš ko je to rekao? I on me gleda kao tela. E, vidiš, sine, u tome je problem. Možeš ti da citiraš Makijavelija, sve u redu, ali pročitaj. Pa će onda da se zapitaš da li baš to treba da citiraš u takvoj situaciji ili ne. Pre 15-ak godina mi smo dobili licencu za kviz Konkvistador koji smo držali na ovom tržištu i to je bio kviz, naravno, u kome je bilo u jednom trenutku preko 120.000 pitanja na srpskog, najrazličitijih. Bila su pitanja sa 4 odgovora i nakon toga, pošto vrlo često u pitanjima sa 4 odgovora više ljudi odgovori tačno, sjedina pitanje sa brojem koje odlučuje. I to su obično godine, obično su neke takve stvari i ljudi su ludeli od toga. A sistem je zapravo bio napravljen jako dobro, samo što, naravno, niko ne želi da prihvati da nešto ne zna. I mislim, mi mnogo volimo kvizove kao nacije, kao to je problem. I onda kao, zašto ja moram da znam koje godine je umro Tesla? Ne moraš. Ali treba da imaš ideju i da tvoj ono educated guess bude u nekom polju koje je blizu toga. Kad te pitam u kom veku je živeo, ne možeš da mi kažeš zašto ja treba da znam to, zato što, brate, na nivou veka bi trebalo da znaš, a sve ostalo sad manje više. I vremenom, tvoj, ono, to smo baš i merili, nagomili nekih pitanja, pravili smo neke baze koje se češće javljaju da bi balansirali težinu odgovora. Nakon 6 meseci, nivo greške, odnosno amplituda greške koja se pojavljuje na godini Teslinog rođenja i smrti se smanji 40%. Zato što ljudi vremenom shvate. Ali tu smo prvi put sam se sreo s time na tom nivou fenomena da ljudi apsolutno nemaju kontekst stvari koje su se dešavale, da ono što sam ti pomenuo kao, ne znam,
prvi srpski ustanak je bio 1800, koje već u Srbiji, a šta se u tom trenutku dešavalo u Britaniji, da te najbolji đak gleda Bledu i nema predstavu, ili u Francuskoj, ili gde god. Jer jednostavno, mi smo to učili na nezavisnim nekim trekovima, u paralelnim nekim ravnima i nikada nismo uporedili to, nego smo išli sad učimo industrijsku revoluciju. Dobro, a za godinu dana učimo nešto što je bilo u isto vreme, ali na drugom kraju sveta, jer je takav raspored. Tako je, upravo je to nešto na čemu su insistirali nastavnici, profesori, da mi zapravo imamo baš to, tu neku rupu u razumevanju u onom kontekstu gde ja radim kroz književnost Kosovsku bitku, a recimo moja koleginica koja predaje istoriju Kosovsku bitku radi sa decom nakon godinu dana. Umesto da se uvežemo i da radimo svi isto na različitim poljima, u različitim segmentima da obrađujemo tu jednu temu, postojala je inicijativa i to je nešto što se zove projektna nastava i to je nešto što je osmislilo ministarstvo zapravo, ali s druge strane da biste vi odradili tu projektnu nastavu, vama je potrebno vreme. Vama je potrebno vreme da se izmestite iz plana i programa koji postoji da bismo mi uradili i posvetili se toj temi. I učenici zaista uživaju u tome, ali s druge strane to je nešto što će entuzijastično uraditi nastavnik prve godine, već sledeće neće imati snage da uradi. Recimo, ja se sećam sada strukture, radili smo Plavu grobnicu i napravila sam čitav jedan projekat iz toga sa svojim đacima, radili smo bukvalno od analize koliko nam treba da dođemo do krfa, da lociramo krf, gde je na Google Mapsu, kako to da pronađemo, znači uvezali smo bukvalno sve, od istorije, znači preko književnosti, informatike, matematike, kada smo proračunavali koliko nam treba, koje pauze da pravimo na putu do krfa, deca su zaista uživala u tom procesu. Ali to je samo jedan segment. E, tako bi trebalo da izgleda naše školovanje, kao taj jedan segment zapravo. I to je ono što imamo istraživački moment i tu neku vrstu ambicije, kreativnosti, tu se dele zadaci, to je ta nastava koja zapravo treba da bude fokus i koja treba da cveta u našim osnovnim školama, i ne samo u osnovnim školama, nego i u srednjim i na fakultetu. I to je ono zašto se ja zalažem, ali je to nešto zašto je potrebno mnogo više faktora, jeli, da se uvežu, da bismo to napravili kao jednu vrstu procesa u kom ćemo uživati svi, i đaci i nastavnici. Samo nam treba to dopustiti. Postoji jedna oblast koja je naravno priča za sebe, za koju vrlo često ovde nema ni sluha ni energije, to je rad sa izuzetno nadarenom decom. Njih ima malo, oni su problem u smislu zahtevaju mnogo više pažnje i vremena, vrlo često su izuzetni na jednom polju, ali u drugim poljima imaju probleme, pa to vuče neke druge stvari i sve ostalo, i sad voleo bih da možemo da pričamo o tome da za to postoji nekakvo sistemsko rešenje i postoje razne stvari. Mensa ima neke svoje preporuke koje su, koliko sam video, vrlo onako interesantne i korisne, ali kako da radimo na tome da postignemo veći impakt, odnosno da radimo sa decom koja nisu najbolja, nego kako da nam prosek bude bolji nego što je trenutno? Unutar obrazovnog sistema je deci potrebna određena vrsta slobode da bi istraživali i da bi se vodili prevashodno na početku nekim svojim instinktima, a kasnije uz upute nastavnika, ali onog profesora koji prati ceo proces, i došli do nekog zamišljenog cilja. Ono što je zapravo, nažalost, sada već negde praksa, da mi, budući da imamo po 30 đaka u učionici i da imamo samo 45 minuta, odnosno 30 minuta, ajde tako da kažemo, efektivnog rada, zapravo mi spuštamo neka naša očekivanja do onog nekog srednjeg nivoa, gde oni učenici koji su talentovani izostaju, više nisu u našem fokusu, oni koji apsolutno ništa ne rade, njih vučemo, jeli, silom prilika što više da dođu do te srednje linije, i tu stajemo. I to je najveći problem zapravo.
zašto tu stavimo, koga stvaramo, koje su to individue koje mi negujemo. Ti talentovani đaci ostaju ispod radara, ti talentovani đaci gube interesovanje, jer ako je neko talentovan, onda se često dešava, hajde možeš to, a zapravo se sa njim ne radi onako kako bi trebalo da se radi, i generalno oni gube, najčešće gube interesovanje za dalje usavršavanje i za dalje školovanje. Retki su oni koji uz pomoć roditelja, nastavnika koji se zaista maksimalno trudi, izađu na videlo. Ali šta posle biva sa tim đacima? Gde oni budu? Kako ćemo da iskoristimo taj potencijal? Te tako mlade, jeli, glave, pametne glave koja može što da uradi u ovom sistemu. Ne iskoristimo ga, nažalost. Jedan, ajde tako da kažemo, poduhvat je bio da ti đaci budu vidljivi na bilbordima. Ali šta je zapravo iza toga? Da li su ti đaci želeli da budu na bilbordima? Ja sam imala situaciju gde mi đak kaže, a ja baš nisam želeo da budem na tom bilbordu jer su mene ismejali moji drugari. Znači, imamo i tu drugu stranu priče. Generalno mi kao društvo treba da budemo ti koji ćemo negovati prave vrednosti, pa tek onda da imamo bilborde. Kako da... neke stvari se kod nas rade obrnutim tokom. I to je ono što se najčešće lomi na tim mladim umovima i generacijama. Oni ne znaju svoje emocije na taj način da iskontrolišu kao što to rade odrasle osobe. I ne želi istu stvar najbolji košarkaš i najbolji matematičar. Najbolji košarkaš možda želi da bude na tom bilbordu, jer takva je disciplina kojom se bavi, bit će u medijima, ako bude zdrav i sve bude kako treba. S jedne strane ideja koja je interesantna, ali s druge strane ideja koja nije dobro osmišljena i promišljena za svakoga na kraju krajeva. Dakle, i ono što zapravo se dešava kroz sistem kada imamo 30 đaka u odeljenju, da se i ti dobri đaci umore, jer nisu adekvatno negovani, jer njihov talent nije adekvatno negovan. Potrebno je, da biste radili sa tako dobrim đacima, potreban je još jedan nastavnik, potreban je asistent. To u nekim drugim sistemima zaista postoji. I zašto je finski sistem toliko uspešan? Pa zato što oni imaju na 15 đaka imaju dva asistenta. I to je nešto što je zaista potrebno. Ne možete vi očekivati od nastavnika da žonglira učionici u istom trenutku, jeli, da svih 30 radi jednu te istu stvar. To je nemoguće. I ne treba da bude tako. Gde nam je kreativnost? Da, mislim, postoje neke rešenja koje su postojale ranije. Dodatne nastave, dopunske nastave za one koji imaju probleme, sekcije za razne stvari. Mislim, često kada pričamo o talentovanoj deci, se držimo matematike, fizike, prirodnih nauka, za njih postoji neka vrsta puta u svakom slučaju. Postoji stvari koje su dostupne. Ok, teško je i bez podrške nekog nastavnika tu ide mnogo teže, ali ne znam, postoji Arhimedes, postoji posle matematička gimnazija u koju znaš da ćeš ići i sve ostalo. Ali ako si talentovan za nešto drugo, ne postoji ništa. Tako je. Znači, ako nemaš tu neku slikarsku sekciju ili nešto slično, nešto vajarsku sekciju, šta god, to je ostavljeno samo tebi za tvoje slobodno vreme i nećeš dobiti nikakav benefit na nivou toga da, ok, u ovome si fantastičan, ajde malo manje da te gazimo za stvari koje te očigledno ne zanimaju i njima se verovatno nećeš baviti. Moraš da ispuniš minimum, naravno. Ali mislim da postoji taj moment, nismo o tome pričali možda, ali da postoji taj moment da postoje određeni profesori koji svoj posao doživljavaju kao misiju, gde oni insistiraju da svakoga nauče baš sve o svom predmetu, što nije nužno neophodno velikoj većini ljudi, posebno za neke predmete koji su to. Ja verujem da ti istoriju treba da znaš, da je razumeš, zato što stvari koje su se desile će se desiti ponovo, pa nije loše da možeš da pretpostaviš. Ali baš sad insistiranje na svakoj brojci, na svakoj godini, na svakoj pojedinačnoj bici, ne verujem da će to ikome trebati u životu. Ja pamtim takve stvari, meni to nikad nije bio problem. Ali znam gomilu ljudi koji znaju sve da ti kažu, a ne mogu baš da zapamte svaku godinu. Znači, se sećam, recimo, iz matematike mi je to uvek bilo super interesantno i onda sam pokušavao na drugim mestima to da primenim, pa negde može, negde ne može. Ne znam ja formulu, ali znam da je izvedem. Tako. Neke formule ne možeš da izvedeš, moraš da ih naučiš na pamet. Ali gomilu formulu možeš da izvedeš kad ti neko kaže, ne znam kako se računa
površina, ne znam, kupe. Relativno je prosto zato što imaš delove koji su takvi kakvi su, pa izvučeš šta ti treba. Ali ne možeš da izvedeš godinu u istoriji. Možeš da izvedeš gde bi otprilike trebalo da bude. Da gađeš ali ako neko baš insistira, to je ozbiljan problem. I onda, znaš, prosto mislim da vrlo često i ta energija koja postoji se troši na pogrešnim mestima i ne daje rezultat koji bi trebalo da daje, a nekako u celom tom pogledu na stvari da treba da budemo efikasniji, da bolje treba da realizujemo neke stvari, je bitno da se ne rasipa baš previše energije na stvari koje nisu dobre. Tako je, i to prevashodno zavisi u stvari od razumevanja nastavnika. Nastavnik je taj koji treba da prepozna to, da podrži, da na neki način neguje. Ja sam imala učenika koji je bio izuzetno talentovan, znači informatičar, zaista bez premca za njegove godine, koga su iskoristili na taj način što je radio za američke kompanije koji je bio maloletan. Ali prosto takva je situacija bila i on je meni to i rekao i ja sam to negde i osetila i nije bio svaki put spreman za moj čas, niti je morao da bude spreman za moj čas. Ali nas dvoje smo i tekako našli zajedničku interesnu sferu i ja sam se spustila na taj nivo i tražila od njega da mi pomogne, da me edukuje u tom nekom delu koji on dobro zna, a onda sam ga zamolila da učestvuje sa mnom u jednom projektu, pa s druge strane mu i rekla, Miroslave, znam da ne voliš da čitaš, ali hajde sada za ovaj projekat je jako važno da razumeš ovog lika, da bi znao da ga napraviš. On je rekao, nema problema, profesorka, ja ću to uraditi. I zaista, on je pročitao čitavo delo od korice do korice, iako nikada nije nameravao da ga čita. Ali prosto našli smo, kažem, zajedničku sferu interesovanja. To su ti pojedinačni slučajevi zapravo na kojima svaki nastavnik treba da radi. To je suština našeg poziva, da razumemo tog ko sedi preko puta nas, da razumemo njegova htenja i interesovanja i da ih gajimo, koliko god smo u mogućnosti. I da mu date dobro zašto, kada on pita. Tako je, tako je. Koja je trenutna faza rada na platformi? Odnosno, kako si uopšte krenula sa tim? Kad i kao, gde ste sad, šta je cilj? Nadalje, neka masa ljudi značajna se već skupila, iako pričamo o periodu koji je za nama, koji je raspust. Da, da. Pa pravo da ti kažem, i nama je to bilo onako čudno i nismo verovali, jer smo negde to kada smo podigli uopšte, kada smo pokrenuli čitavu priču vezanu za platformu, razmišljali pa polako raspustje, mi ćemo to sada polako da sređujemo, misleći pre svega na supruga jeli, i mene, pošto samo nas dvoje stojimo iza toga. I onda ćemo svo to neko moje iskustvo, to je bila zapravo njegova ideja, da pretučimo, odnosno da podignemo na tu platformu. Kako bismo delili znanje, kako bismo delili ideje i kako bismo prosto pričali o onome što muči svakog đaka. I to je počelo krajnje onako naivno, rekla bih, i entuzijastično, ali se na kraju pretvorilo u to da mi praktično imamo radno vreme vezano za platformu nas dvoje. I negde možda ja to ne bih toliko ozbiljno shvatila da nije njega koji me je pogurao u tom smeru, da nas dvoje zapravo ono što živimo unutar naše porodice i unutar našeg tog malog sistema smo odlučili da pretočimo i da podelimo sa ljudima. Bez bilo kakvih zadnjih namera i da sve ono što funkcioniše u radu sa našim detetom, mi zapravo to podelimo sa ljudima. I mislim da je to negde prepoznato. Od onih osnovnih postulata da imamo porodične sastanke, da na tim porodičnim sastancima pričamo šta nam je smetalo tokom prošle nedelje, šta smo želeli, a nismo ostvarili, da se spustimo na nivo naše deteta koji ima 10 godina i da ga uvrstimo u našu porodičnu priču kao ravnopravnog člana, zapravo mi smo počeli da te stvari delimo sa ljudima. One tehnike koje sam ja radila online sa svojim đacima kada sam bila na bolovanju, ono što sam objašnjavala jedan na jedan s mojim učenicima, ono što, kroz šta smo prošli generalno svih ovih godina, a tiče se i mog posla i suprugovog posla, mi smo zapravo
pretočili i stavili na platformu onako, na dlanu dali ljudima. I to je negde, čini mi se, prepoznato. I te određene tehnike koje sam ja onako stihijski podelila sa roditeljima, sa nastavnicima, zapravo imale su eto tu vrstu odjeka da svakodnevno ja kada ustanem imam 30 njih na čekanju koje moram da primim u učionicu budućnosti i da ostvarim taj prvi nivo komunikacije. E sada ono što je negde naš cilj je zapravo da da razmenimo iskustva, da promenimo način gledanja na školu, koliko god je to moguće, da pomognemo deci da razumeju zašto nešto rade i da kada naiđu na određenu vrstu, recimo, prepreke ili frustracije, znaju da se izbore sa tim. Jedna najobičnija tehnika disanja koju sam ja, recimo, podelila na platformi je izazvala ogromno interesovanje. Šta je to što dete treba da uradi, kako da diše kada je isfrustrirano u učionici, a da to niko ne primeti. Recimo, to su cake koje ja delim, zahvaljujući eto tim nekim kursevima koje sam prošla edukaciji na različitom međunarodnom nivou, delim sa onima koji su korisnici naše platforme. Sve je potpuno besplatno i tako će i ostati, jer nam je ideja da zapravo taj sadržaj dođe do što većeg broja ljudi. Znam da su roditelji u problemu i znam da traže rešenje, znam da su nastavnici, profesori u problemu, znam da traže rešenje, deca vape za rešenjima. Ne mislim da sam ona koja sve zna i apsolutno ne polazim iz te pozicije. Neko sam ko još uvek uči i radi na sebi, ali ono što sam naučila vrlo rado delim sa svim korisnicima eto, naše platforme, odnosno sa svim članovima učionice budućnosti. I tako će i ostati. I verujem da ćemo doći do nekih ljudi možda koji treba da nas čuju i da ćemo možda nešto i postići na mnogo većem nivou. Kažem, zašto da ne? Kada pričamo o tim nekim strukturama na nekom višem nivou, ono što bih pomenula jeste u stvari projekat na kom radim intenzivno već treća godina, dakle dve godine jednog onako ozbiljnog rada sa đacima. To je projekat uvođenja pozitivne psihologije u obrazovanje, u naš obrazovni sistem, na inicijativu Instituta za pozitivnu psihologiju iz Novog Sada. Dve sjajne dame, Mirjana Beara i Gordana Rakić, one su zapravo bile inicijatori te ideje, a mi smo to na nivou škole prihvatili, pa potom onda i kasnije u saradnji sa kolegama iz Hrvatske i Slovenije. I budući da imamo svi iste probleme u školi, budući da se borimo s istim, tako da kažemo, situacijama na dnevnom nivou, mi zapravo uvođenjem pozitivne psihologije rešavamo neke goruće probleme sada u školstvu i verujemo da će te tehnike učenja i taj način rada zapravo doprineti, hajde, promeni na onom nivou koje nam je potrebno. Dakle, razumevanju prvenstveno samog sebe, uočavanju određenih mana kod sebe, pa onda i učenju tehnika da te mane prevaziđemo, razumevanje osobe preko puta nas i na kraju krajeva sve to na nivou škole i odeljenja i čitave zajednice. Verujem da će taj priručnik na kom radimo, već sada intenzivno trebalo bi da ugleda svetlost dana za koji mesec, biti od koristi kako roditeljima, tako i nastavnicima. Kada kažeš pozitivna psihologija, da li misliš na ono što bi na engleskom rekli positive reinforcement ili misliš na još nešto mimo toga? Konkretno probaj da mi objasniš o čemu se radi. Pozitivna psihologija je zapravo grana psihologije. Znači, to nije nikakva priča koja je, hajde tako da kažem, u oblacima, to je jedna empirijska stvar i nešto što je zapravo, hajde tako da kažemo, nužno današnjem društvu. Pozitivna psihologija podrazumeva prvenstveno rad na sebi i učenje određenih tehnika, kažem, kako da prevaziđemo određene krizne situacije u kojima se nalazimo i kako da tu energiju pretočimo u čitavu učionicu. Postoje mehanizmi rada na osnovu kojih mi zapravo koncipiramo čitav čas i rad na času.
kroz pozitivnu psihologiju mi se vraćamo zajednici, vraćamo se razumevanju, jeli, unutar zajednice, vraćamo se podršci, svemu onome što je baš nakon ribnikara bilo krajnje vidljivo i što se negde detektovalo kao problem, jeli, kroz školstvo i generalno kroz nastavu. Ono što zapravo čini pozitivna psihologija jeste nešto što, ja kažem, to tako volim da kažem, vraća mir u učionicu, vraća mir u zajednicu i uči nas da ta osoba koja je preko puta nas ne mora da bude osoba sa kojom delimo isto mišljenje, ali treba da bude osoba koju poštujemo. Kada razumemo sebe, onda ćemo naučiti da razumemo i druge. Dakle, to nije nikakva mantra, verujem da će mi biti bolje, pa mi mora biti bolje. Ne, to su mehanizmi koji nas bukvalno, znači tehnike kroz koje mi prolazimo zajedno sa svojim đacima, da bi osvestili eventualni problem, da bi pronašli rešenje, da bi se pomirili sa onim što ne možemo da rešimo, ali da bismo prihvatili, jeli, i da bismo gledali ono što možemo da rešimo. Deluje možda kompleksno, ali kada se spusti na nivo onaj koji je potrebno, jeli, u osnovnoj školi, pretvara u stvari, hajde tako da kažemo, učenje, čini ga zabavnim i pretvara ga u nešto potpuno neopterećujuće u odnosu na ono što je nekada bilo. Ako svi budemo malo bolje, svima će biti mnogo bolje. Otprilike. Otprilike, da. Prvenstveno, jako je važno da deca koja imaju frustraciju, a vezana je za školu, osveste zapravo šta je krug njihove kontrole i šta je ono što oni mogu da kontrolišu, a šta je ono van njihove kontrole. To je jedna tehnika koja je i nama odraslima jako značajna i koja, kada sam ja objasnila to svom detetu, je zapravo urodila i tekako plodom. I često kada smo u situaciji u kojoj ona bukta emocije i ne može da ih savlada, što je sasvim normalno i očekujući i prirodno, jeli, onda se mi vratimo uvek na taj krug kontrole i setimo se onoga što možemo da kontrolišemo i onoga što je do nas i što možemo da menjamo i onoga što nikako ne možemo da kontrolišemo, ali treba da pustimo, da procesuiramo i da znamo da se nosimo i sa tim delom. I takve tehnike pomažu onda đacima da mnogo drugačije gledaju na ono što su njihove obaveze, što su zahtevi nastavnika i što je okolina koja možda vrši pritisak na njih. Ok, mislim, razumem šta je negde ideja cele priče i slažem se da je jako važna da u što ranijim godinama naučiš i prihvatiš da postoje stvari na koje možeš da utičeš, postoje stvari na koje ne možeš da utičeš. Postoje problemi koje možeš da rešiš, problemi koje ne možeš da rešiš, koje moraš da prihvatiš. I da je jedna od stvari koje je ono najteže prihvatiti, da možda neki problem možeš da rešiš, ali ne na onaj način na koji si ti zamislio. Upravo tako. I da si sasvim okej sa tim. Da, ono, pustiš to kako si ti zamislio, jer postoji način da se to reši. Mi koji smo odrasli uz obrazovni program se sećamo one klopke za majmuna, gde on kada provuče ruku i uhvati nešto, ne može da izvuče. Meni je to bilo dovoljno da shvatim, ali pošto danas deca nemaju obrazovni program, onda verovatno ni ne znaju za tu i gomilu drugih pričica uz koje smo mi nekako odrasli, filmova i svega toga, i mislim da je to, da to jedino ovako kroz kontinuirani rad i prisustvo toga u svakodnevnom svakodnevnom radu sa decom može da napravi neku vrstu nadoknade, a da je s vremena na vreme nije loše da im se pusti neki dobar dokumentarac pa da vide nešto zašto smo mi baš to toliko voleli. I zašto smo vezani. Da, da, da. Upravo to. I da naučimo praktično decu da iskoriste sve svoje potencijale, koje često, kažem, prolazi ispod radara i neopaženi kroz čitavo školovanje. Pozitivna psihologija zapravo uči i tome da svako od nas ima 24 snage od kojih koristi intenzivno, ajde da kažemo, 3 ili 5. Ovih ostalih ostaju neprimećeni krajnje tokom čitavog života. Aktiviramo ih samo možda u kriznim situacijama, ali ni tada nismo svesni da smo ih aktivirali. U kriznim situacijama retko čega smo svesni. Tako je, koncept pozitivne psihologije nas zapravo uči tome da prepoznamo svoje potencijale, uči nas nastavnike da prepoznamo potencijale deteta i da ne kažemo da je ovaj Pera nemiran zato što je bezobrazan i nevaspitan, nego je Pera nemiran možda zato što je
njegova suština da bude vođa i da želi da bude vođa, a ne može da se istakne, onda da mu damo ulogu vođe i onda će Pera kroz određeni zadatak i projekat zaista to osvestiti, bit će koristan i sebi i zajednici. Dakle, to su ti neki mehanizmi koje nastavnik može da primeni u učionici svakodnevno, a opet bazirani su na pozitivnoj psihologiji. Ja sam sad to onako spustila na mnogo više nivo, onako krajnje bazično, ali to je zapravo ono čemu nas pozitivna psihologija uči. Da prepoznamo te mehanizme, da ih provučemo kroz zajednicu, kroz učionicu i naravno kroz nas, naš proces učenja. I ja sam pozitivnu psihologiju primenila maltene na svakom svom času kroz obradu književnog dela Aska i Vuk. Mi smo prošli i emocije i sve ono što je značajno i nije to samo jedna priča o ovčici, nego mnogo dublja i mnogo interesantnija, gde su moji đaci onda kada smo prošli takav proces rada na jednom takvom delu rekli, pa ovo je sjajno. A nismo mislili da je tako. Bilo nam je dosadno. Ona tu tamo nešto igra. Ali zapravo, eto, suština je toga da kroz određeni obrazovni program mi zapravo provlačimo onako stihijski one elemente koji su važni, a u tom nekom kontekstu nisu primetni odmah. A i takako imaju efekta. A kroz kontinuitet prave veliku razliku. Apsolutno, da. Nataša, hvala ti puno. Puno sreće dalje sa celom pričom. Ako je do sada tokom raspusta imala svoju publiku, siguran sam da će imati i nadalje, da će rasti. Nadam se da će doći do nekog momenta kritične mase i da će krenuti da menja društvo, ali i sa ovim što mi radimo ovde, mi menjamo društvo čoveka po čoveka i nadamo se da će jednom broj tih pojedinačnih ljudi i onih na koje oni utiču biti dovoljno veliki da se desi neka značajna razlika. Sve informacije imaćete u opisu epizode, linkove koji su vam potrebni da saznate nešto više. Još jednom, hvala ti puno što si bila. Hvala vama što ste nas slušali, nadam se da vam je bilo interesantno i korisno. Ako nije trenutno interesantno za vas, prosledite nekome kome može da bude, pošto svi mi znamo neke porodice, neku decu, neke roditelje koji se mnogo više opterećuju školom nego što je potrebno i možda to rade na pogrešan način, ajde da tako kažem. U svakom slučaju, to bi bilo to. Hvala vam puno, mi se vidimo i čujemo ponovo naredne nedelje.